Novak Đoković, Aleksandar Vučić, Boža Maljković. Tim redom su te tri ličnosti s leva na desno poređene na ilustraciji kojom je najavljena ova današnja emisija. Možemo da kažemo to i ovako. Ni malo ili skoro ni malo kriv, mnogo kriv i najkrivlji. Znači, Novak Đoković je i lično i kao predstavnik grupe koja pripada neko ko malo ili ni malo nije kriv. Aleksandar Vučić je neko pripada i predstavlja grupu koja je mnogo kriva i on lično. A Boža Maljković predstavlja onaj najkrivlji. O čemu pričam? Ne samo o olimpijskim igrama. Olimpijski igre, sport uopšte nije najvažnija stvar na svetu. Međutim, kao i svi veliki događaji koji zaokupljuju priličnu pažnju javnosti, tako i olimpijske igre pokažu mnogo toga, ispliva na površinu za vreme koje se odigravaju mnogo šta, što inače ostaje manje vidljivo ili skrivenije. Takve neke osobine o kojima ćemo danas pričati, kažem, ne tiče se samo sporta i olimpijskih igara, nego našeg društva uopšte, naše nacije koje smo prečesto tepali nešto što po mom dubokom ubeđenju služi samo da bi nas dodatno uljuljkalo, dodatno oslabilo i dodatno držalo primirene sa ovim otužnim stanjem u kojem se društvo nalazi. To tepanje je sportska nacija. Mi nismo sportska nacija i dobro je što nismo sportska nacija. Bili smo sportska nacija kada je to imalo neku svrhu. Sada je, ja mislim, to kontraproduktivno. Mi smo čak još i nešto gore. Mi smo nacija koja je ubeđena da je sportska i samo to ubeđenje je kontraproduktivno. O tome bih volao da pričamo danas. Vi ste u emisiji Da vas čujem na kanalu Helmcast. Moje ime je Miodrag Zarković i o ovoj temi mi pravo da govorim daje naravno moja besprekorna linija i građa, ali i Boga mi skoro 20 godina rada u sportskom novinarstvu. I to sam se sportskom novinarstvom bavio u doba kada je sport zaista bio jedna vrsta fenomena u ovoj državi kroz koji je mogla da se ogleda i da se prepozna i predvidi ona žilavost koju smo kao narod i nacija pokazali krajem 90. godina prošlog veka, poslednje, znači, decenije prošlog veka. Kao neko koje, kažem, izbliza pratio prvenstveno košarku, ali i druge sportove, imao sam priliku da razgovaram sa mnogim sportistima, da razmenjujem s njima raznorazne iskustva, da se družim sa nekim od njih, naravno kao i svi sportski novinari, ili bar svi koji su se bavili, kojima je to bila dnevna aktivnost, kao što je meni najčešće bila u dnevnim listovima. I onda sam stekao prilično, čini mi se, dobar uvid u to šta suštinski može da predstavlja sportska kultura. Ne nužno fizička kultura, to je nešto drugo, nego baš sportska kultura, znači vezana za vrhunski sport. U tom razdoblju, kada sam ja počinjao karijeru sredinom 90-ih, tada je zaista sport igrao jednu značajnu ulogu. Verovatno smo bar za nijansu, da tako kažem, bar za milimetar, bili ratoborniji, kočoperniji i skloniji otporu na raznoraznim nedaćama, upravo zbog toga što je, ne znam, ono, u Atini osvojena zlatna medalja na onom evropskom prvenstvu čuvenom za košarkaše 25 ili što je Đorđević dao ono trojku Hrvatima 97. u Barceloni ili što je Bata Mirković onako nastupio na stadionu u Zagrebu u Maksimiru 2000. kada smo igrali Srbija Jugoslavija protiv Hrvatske kvalifikacije za evropsko prvenstvo, izvinjam se, 99. Znači 2000. je bilo evropsko prvenstvo, 99. smo igrali sa Hrvatima. Ili što smo 96. na evropskom prvenstvu u Španiji prosto demolirali Hrvatsku u rukometu. I tako dalje, i tako dalje. Sigurno je to bar za nešto doprinulo duhovnoj i moralnoj čvrstini nacije. Ne bih ja to sad preveličavao da je to bilo možda presudno, ali svakako je doprinulo. I takav doživljaj sporta, takva uloga sporta u društvu imala svoju svrhu. Ovo što se sport pretvorio u poslednjih deseta godina, to je jedno izopačeno stanje, jedno korumpirano stanje u odnosu na ovo koje sam malo propisao iz 90-ih. Korupcija, propadanje sportskog duha u onom zdravom smislu je počelo početkom 21. veka,
konkretno mogu da prepoznam i događaj koji je verovatno odveo naš sport u nepovrat na ove stranputice na kojima se danas nalazi, a to je Jadranska liga u košarci. Ne bez razloga, do tada je košarka bila prepoznata kao neka vrsta nacionalnog sporta. U fudbalu smo imali onako nekad manje, nekad više sreće, nikad onoliko kako smo priželjkivali, ali u košarci smo zaista bili tih godina suvereni vladari sveta izvan Amerike, a čak smo uspeli 2002. i Ameriku da porazimo i ponizimo na neki način u sred Amerike, praktično u Indianapolisu, u njihovoj najkošarkaškijoj državi na svetskom prvenstvu. Kažem, košarka je sa razlogom bila prepoznata kao nacionalni sport i onda je možda takođe sa razlogom košarka bila uzeta i kao prva žrtva nečega što se u političkom smislu zove region. Mnogo toga je Srbija i mnogo toga su Srbi žrtvovali za taj region u 20. veku, ali u 21. veku prvo što su žrtvovali praktično bila je košarka. Kada su napravili Jadransku ligu, doći ćemo kasnije verovatno u emisiji do pojašnjenja zašto baš to i smatram događaj ključnim. Ali od tada košarka više ne služi, košarka od tog trenutka više ne služi, srpska košarka više ne služi ni malo srpskom društvu, niti srpstvu uopšte. Služi pojedinačno tim klubovima i služi regionalnoj košarci, ne srpskoj više. Kada se to dogodilo s košarkom, posle su bilo otvorena Pandorina kutija, znači posle je sve odlazilo polako do đavola. Ne odmah, neke su stvari propadale brže, neke sporije, neke su uspevali da se kratkotrajno oporave, pa ponovo da su navrate. Onda smo imali jedan uzlet individualnih, pojedinačnih sportova i sportista, koji je pokrenuo, čini mi se, čak Milorad Čavić prvi, da je postao neka vrsta zvezde, neka vrsta, zaista sportska zvezda, a onda su za njim usledili teniseri, znači Milorad Čavić plivač, onda su za njim usledili teniseri, prvenstveno, znači Novak Đoković, Jelena Janković i Jana Ivanović, i onda je postepeno Đoković izrastao i sigurno najbolji sportist u svoju prostor ikada. Međutim, to su bili povremeni ili pojedinačni primjeri nekakvih uzlaca. Klubski sport je propadao ili propadao. Povremeno bi Partizan ili kasnije Zvezda došli do Lige šampiona, na primjer, u fudbalu, ali to je, tamo su uglavnom služili kao topovsko meso, čak i kada se ne bi obrukali, kao što se Partizan onom prvom učešću, na primjer, nije obrukao, ili kao Zvezda kada je pobedila, na primjer, Liverpool, kasnijeg prvaka Evrope, nije se obrukala, znači, ali uglavnom su ipak služili kao topovsko meso. Nisu obrukali u smislu što nisu podbacili odnosno svoje objektivne mogućnosti, čak su ih nekad i prebacivali, ali realno su bili služili mahom kao topovsko meso. Reprezentacija u fudbalu je igrala i igra sve lošije i sve beznačajniju ulogu, iako igrača imamo čak i kvalitetnijih nego što bi se to reklo po rezultatima nacionalnog tima. Vaterpolo je sport koji igra jako mali broj, ozbiljno ga igra jako mali broj država u svetu i u toj konkurenciji mi nismo imali nekakve stalne rezultate, mada smo stalno izbacivali kvalitetne igrače. Odbojka je posrnula i praktično se više i ne vraća. Rukomet je na jako niskim granama, mnogi drugi pojedinačni sportovi, u borilačkim sportovima realno nas malca ni nema, ne računam žensku konkurenciju, ali zaista mislim da je onako malo i smešno ili poluozbiljno kada se ljudi diče rezultatima koje takmičarke ostvare u borilačkim sportovima, u ženskoj konkurenciji, nek su oni žive i zdrave, neka se bave čime god hoće, pa i borilačkim sportovima, ali borilački sportovi su po mom dubokom viđenju i stvarnosti i sporta i muškosti i ženstvenosti prvenstveno namenjeni muškarcima i rezultati u muškim konkurencijama su nešto što bi prvenstveno nas kao širu javnost trebalo da zanima. Tu nas maltene nema nigde ili jako malo. I tako dalje, i tako dalje. Mogu ovo da nabrajam do sutra. Inače, kad pogledate sve ovo, zaista je nevjerojatno da i dalje ima ljudi koji su ubeđeni da smo mi nekakva sportska nacija. Šta uopšte znači sportska nacija? Znači nacija koja valjda ima mnogo uspeha u sportu ili čiji je uspeh u sportu nesrazmerno veći u odnosu na njene nekakve objektivne mogućnosti. Šta su uopšte objektivne mogućnosti? Sad to opet, kažem, niko nije izmerio.
To bi trebalo da znači sportska nacija. Međutim, ono što sportska nacija, nažalost, podrazumeva u ovom kontekstu, u kontekstu ovog društva u kojem se sve manje pažnje obraća na Kosovo i Metohiju, društva koje je trenutno nesposobno da kaže bilo šta ili da uradi šta u pomoć Republici Srpskoj koja se nalazi na direktnom udaru, društvo koje se dešavaju nepravde, ja se izvinjam, znači zašto sam malo i zakasnio na moju emisiju, zašto prevoz na Karabor mi gde se nalazi ovaj studij još uvek ne funkcioniše, jer ljudi i dalje protestuju zbog jeziva zločina i nepravde pogibije malog Stefana koji je pregažen u saobraćajnoj nesreći pre 10 dana, pre dve nedelje nepune. Znači, dešavaju se takve stvari, dešavaju se nepravde, pa mogu slobodno da kažem, dešavaju se nepravde sistemski, i to na najvišem nivou, recimo slučaj Bristaton, recimo slučaj Mika Aleksić, i u jednom i drugom slučaju imamo posla sa ljudima koji su po svojoj prilici ni krivi ni dužni, osuđeni ili pak u zatvoru i čekaju da im počne suđenje, iako i nema razloga da budu u zatvoru i tako dalje i tako dalje. Ekonomska situacija sve lošija, diplomatska situacija sve lošija, izuzev naravno kada slušate hvalisavce iz naprednjačkih redova koji su ubeđeni da je Srbija nekako poprava svoj međunarodni ugled, nikad više pojava, država, naroda, pojedinaca koji se bukvalno sprdaju, da prostite na izrazu, sa Srbijom i sa srpskim ugledom. Od Valentine, da pomenem samo Valentina Inska kao poslednji primjer, znači čovjeka koji je zabranio da se, da iko u ime Srba odbacuje lažne, nečasne, izmišljene, prevarne optužbe na račun Republike Srpske, pogotovo vojske Republike Srpske. I tako dalje, i tako dalje. To je sve nevesela stvarnost koja se često, znači, to je okvir u kojem Srbi žive u ubeđenju, jedan značajan deo Srba žive u ubeđenju da smo mi sportska nacija. Neverovatno mi je to malo, zaista. Evo, zato vas pozivam danas da pričamo, skratit ću malo ovaj uvod, da bih čuo šta vi imate da kažete, pa ćemo onda da verovatno i kroz razgovor, možda i kroz raspravu, da dođemo, da obogi do nekih zaključaka ili makar saznanja koje mogu da nam pomognu da shvatimo šta se dešava, da li sam možda ja u zabludi. Da li smo mi zaista sportska nacija, da li je uopšte dobro biti sportska nacija ili, po mom dogovoru, ili sam ipak u pravu kad kažem da to nije ni dobro, jer u takvim okolnostima koje sam upravo nabrajao, biti sportska nacija znači svesti sebe na ono što su strani kolonisti, kolonizatori, što su strani zavojevači, što su strani nalogodavci i njihovi domaći poslušnici odredili kao polje na koje možemo onako jednikavo da se tešimo i da maštamo o nekoj veličini koju nemamo. Ili koju čak i da imamo nije ni mnogo bitna. Ako smo mi sportska nacija, šta su, na primjer, onda Hrvati, koji imaju daleko više uspeha u mnogim od ovih sportova koje sam nabrajao? I da li to nešto povoljno govori o njima? Evo, Hrvati su sportska nacija u najmanju ruku koji imaju verovatno i sportskija. I šta im to znači? Pa značim toliko da se otimaju za Nikolu Teslu. Nemaju druge vrednosti. Nego im je stalo do toga da na svoju novčanicu stave baš Nikolu Teslu. Čoveka kome su poubijali preko 100 bliskih rođaka. Čiju su porodicu u Smiljanu maltene zatrli. Kome su digli u vazduh spomenik 91. ili 2. slagaću od početkom rata u Hrvatskoj 90. To su oni ratovi, sećate se, koji je izazvala velikosrpska agresija. Toliko ih izazvala velikosrpska agresija da su digli spomenik Nikoli Teslu u vazduh. U njegovom rodnom Smiljanu. A sad hoće da ga stave na kovanu novčanicu svoju. Još njihov predsednik Zoran Milanović ima obraz da izgovori kakve veze Srbija ima sa Nikolom Teslom. Zaista, kakve veze Srbija ima sa deklaricanim Srbijom. Kakve veze ima, ne znam, Kina sa bilo kojim Kinezom koji živi u svetu. Znači, kakve veze ima, zaista. Da se začudimo Zoranu Milanoviću u njegovom pitanju. Jednom od stotinu njegovih sumanutih pitanja ili izjava koje daje i postavlja kad god se pojavi praktično na ekranu. Eto, to je domet hrvatskog društva, hrvatske kulture.
A šta govori nama to što je trenutno najveća sportska junakinja i maltene društvena junakinja Srbije, devojka, žena, koja je jako uspešna u tom tekvondu, to je jedna od tih borilačkih veština, koju ja kažem, ne pratim nešto pretjerano tu žensku konkurenciju. Znači, Milica Mandić je osvojila zlatnu medalju u Tokiju na tekućim olimpijskim igrama, u tekvondu, a onda se ispostavilo, ja koji ne pratim to, niti gledam olimpijske igre, reći ću poslije zašto, ispostavilo se čitam poslovno, da je ona i prijatelj i cimrka sa hrvatskom tekvondiskinjom, koja je svoju pak zlatnu medalju rešila da proslavi u danu proslave Oluje. Ta Hrvatica slavi, eto, protirivanje Srba iz granice današnje Hrvatske. 250.000 Srba je napustilo Hrvatsku kada je krenula Oluja, to ta tekvondiskinja cimerka i prijateljica Milica Mandić slavi. Ja kažem, ja se družim sa nekim Hrvatima, dodušno Hrvatima odavde, koji imaju delimično ili čak i čisto hrvatsko poreklo. Nijedan od njih nije ustaš. Niko od njih nije, kad bi bio, ne bismo se družili. Niko od tih ljudi ne mrzi ni Srbe, ni Srbiju. Zato se i družim sa njima. Su dobri ljudi. Ne znam kako Milica Mandić može da se druži sa nekim ko mrzi Srbe i Srbiju ili srpstvo uopšte u tolikoj meri da jedva čeka da slavi sa svojim zlatnom medaljom, da slavi protjerivanje Srba iz Hrvatske. Da li je to ona uradila radi neke promocije ili zašto ima nekakvo srpsko poreklo ili što li je? Ne znam, Jelić se preziva, pa nije nemoguće, ali to u svojim slučaju ne bi trebalo da nas zanima. Ono što nas bi trebalo da zanima, ono što mene mislim da bi trebalo najviše da zanima, kako je moguće da se Milica Mandić sa takvom osobom druži. Meni na pamet ne bi palo da se druži sa takvom osobom. Sigurno je da ta osoba nije prvi put iskazala svoju mržnju prema Srbima ovom prilikom. Kako je moguće da se Milica Mandić druži sa takvom osobom? Kako je moguće da se Nikola Jokić, najuspešniji košarkaš svojih prostora, ne najtrofejniji, nego najuspešniji, čovjek koji je proglašen za najkorisnijeg igrača najjače košarkaške lige na svetu, jedini iz svojih prostora. Dobro, izvinjava se, Janis Antetokounmpo je iz svojih prostora, znači iz Grčke. Eto, Balkan ima dva MVP-a NBA ligi. Nikola Jokić se druži sa Jusufom Nurkićem. Jusuf Nurkić, čovjek koji je neskriveni srbomrzac, reprezentativac Bosne i Hercegovine. Kako je moguće se Nikola Jokić druži sa njim? Šta mu kaže? Šta pričaju? Pomene se da uvek ima neka politička tema. Ne zaobilazni su. Čak i u eto dalekom Denveru su u Portlandu da njih dvojica igraju. Ili gde se već Milica Mandić i ova Jelićka druži ili viđaju na takvim činima tokom godine. Živa su bića. I šta onda rade? Šta razgovaraju sa tim svojim prijateljima i prijateljicama kad se pomene neko uzavrelo političko društvo ili kulturno pitanje? Evo, pomene se, na primjer, eto to da Hrvati hoće Teslu, zamislite, da stave na novčanicu. I šta onda pričaju Milica Mandić i Jelićka? Šta onda priča Nikola Jokić sa Jusufom Nurkićem? Šta ćaskaju? Ovi da mi neko to objasni. I da mi neko objasni kako je spojivo druženje sa otvorenim srbomrscima, kako je to spojivo sa rodoljubljom. Po meni nikako. Ne možete budete rodoljubi ako se družite i ako se intimni prijatelji sa nekim koji je srbomrzac. Kako možete budete srpski rodoljubi? To je meni nespojivo. E, takve junake proizvodi današnji sport. Ili Novaka Đokovića koji zaista, mislim, nema razloga govoriti svakam u čast reći u sad i zašto, ali u krajnjem slučaju u redu, ali mu vera što je to, rešio da žrtvuje odmor da bi učestvovao na olimpijskim igrama, ni malo, ne treba niko da ga krivi. Meni nije stalo da olimpijada, ni malo, reći, kažem sad malo i zašto, ali da mi je stalo, ni malo ga ne bi krivio za neuspeh na olimpijskim igrama. Ono što meni smeta je kada bodri crnokošuljaško fudbalsku reprezentaciju Hrvatske, koja igra u crnokošuljačkim dresovima, koja svoje najvažnije pobede slavi uz Thompsona ili mnogi fudbalski reprezentativci hrvatski i slave i Oluju i tako dalje. Slave protjerivanje Srba, slave ustaše, slave srbomržnju. Kako je druženje s takvim ljudima spojivo sa rodoljubljem? Nikako.
Ili me, evo, razuverite. Razuverite me pozivajući broj koji, nadam se, će režija da ga usko... Evo ga. Broj telefona 063 14 33 760. 063 14 33 760. Znači, od ovog trenutka možete zovete ili preko telefona direktno, evo ga ispred mene, ili preko Skype-a, ovoga može Vibera, na isti ovaj broj, pa ćemo se čuti i porazgovarati. Živo me zanima vaše mišljenje, kažem, možda će neko da me razuveri, ali će, ja čak i pozivam prvenstveno one koji se ne slažu sa mnom da civilizuju, ako treba i oštro, ali uz međusobno uvažavanje, da porazgovaramo o tome, da vidimo gde leži problem, da li problema ima. Evo imamo jedno uključenje na vezi, samo da ja stavim aparaturu. Jedno uključenje na vezi. Počnem već i da lupam gluposti. Halo. Halo. Dobro, dobro večer. Mogu i da kažem dobro večer, jeste Pao Mrak. Dobro večer, s kim imam čast? Aleksandar Dikić ovde. Aleksandre, pa ovo je baš, što se kaže, ono poklon. Jer već predviđam jednu vrlo kvalitetnu svađu. Da se slaže. Ja sam dobro procenio. A ne. Jednu sadrženu kvalitetnu svađu, puno uvažavanja. Pa svađa je jedan prelep pojam, znači dva komšije se posuđu, posle kraju pomire, popiju kafu. Mi nećemo popiti kafu, udaljeni smo, ali nema veze. Ako se slažemo ili ne slažemo, onda čujemo odmah. Dikić, da li se slažemo ili se ne slažemo? Slažemo se da se ne slažemo, ali ja bih ovo javljanje iskoristio onako, ako mi dozvoliš, da kao ono cara Trajana kozje uši, pa tako čisto jednu nostalgičnu priču da krenem o mojim sportskim doživljajima, odnosno 90-ih, 2000-ih i tako dalje. Hajde, dopustit ću. Dobar uvod. Evo, pa prvo da kažemo da je sport na Balkanu neki moralni ekvivalent rata i da mi, pošto evo, verovatno nismo posle 95. i 99. Smo prekinuli, nadam se, jeli, ratove, onda nam je sport ostao kao jedna vrsta kompenzacije ili substituta ratovanja. Tako da, barem ja sam tako imao neki osjećaj, pa i 90-ih, ako ne možemo da dobijemo na bojnom polju, barem da ih dobijemo onako na nekom sportskom planu. Pa evo, tebi prepuštam da dobereš sport, a ja da ti kažem svoje traume iz detinjstva i da kažem kako sam ja to doživljavao. Može fudbal, košarka, rukomet, vaterpolo, odbojka, šta god. Čekaj, tvoje moje detinjstvo, odnosno mlado, se malce ne poklapaju, tako? Ja mislim da ja znači smo 2-3 godine između tebe i mene. Zagodno moguće, ali ne znam šta bi za tebe bilo traumatično toliko. Ajde, razumijem, u futbalu, da kažem, Partizan je tad igrao podređenu ulogu, na primjer, odnosno na Zvezdu, ali s druge strane u košarci je bio izrazito dominantan. Ja sam navio, ja volim Partizan, ali kad govorim ovako na međunarodnom planu, dakle, ja sam veliki, veliki navijač bio i Crvene Zvezde, da postigne što veće i što bolje uspehe na međunarodnom planu, tako da, eto, na primjer, kad si već spomenuo Crvenu Zvezdu, eto, mogu, eto, ako idem u futbal, prvo što mi pada na pamet jeste utakmica za Crvena Zvezda Barcelona. Ne znam da li, što ja tako to imam obično, kažem, deco, da li vi znate da je tada, te 90-i koje? 6. 96. Znači, to je druga sezona posle skidanja sankcija. Dakle, Zvezda otišla u Barcelonu. Na Novom Kampu je bilo negdje između 60 i 70 hiljada ljudi. Znači, Crvena Zvezda iz zemlje Parije, zemlja s koje je skinuta sankcija, znači, gde nemaju plaćene karte, znači, Španci su kupili neki 70-80 hiljada i gledaju Zvezda Barcelona. I gledaju kako Bratislav Živković postiže gol za Crvena Zvezda. Bratislav Živković postiže gol i Crvena Zvezda. Evo, podsjetim, ali to bio njegov jedini gol, ja mislim, u Zvezdi. Pa ja mislim, bio ogroman igrač, znači, sigurno, znači, jedan od nekih mu je bio, desni bek Crvene Zvezde, znači Bratislav Živković. Nije levi bio. Ali deco, za tu Barcelonu igraju, znači, Ronaldo, Rivaldo, Stojičko, Guardiola, tek Perjanice, da ne govorim to je bila jedina sezona u kojoj je Ronaldo igrao za Barcelonu. Moguće da sam ja pogrešio da nije 96. nego 98. ali mislim da je ipak 96. Ja mislim da je moguće da je 96. na 97. godinu. Pre toga, dakle, to je kup kupova. Jeste, kup kupova. Pre toga je Zvezda izbacila Kaiserslautern, koji je bio ono iznenađenje
Nemačke lige koji je osvojio kup Nemačke kao drugoligaš. A ne, samo koliko se sećam. Prethodne sezone su osvojili kup, ali su ispali iz lige. Oni su čini mi se te godine kad su igrali protiv Zvezde bili drugoligaš, iako su osvojili. Mislim da je tako bilo. Znači, ali nisu bili neko iznenađenje veliko. Jeste bilo iznenađenje da ih je Zvezda pregazila, beše 4:0 već ovdje bi šlo. Jeste, ali tamo je bilo 1:0 za Kaiserslautern. Da. 1:0 je bio i ovdje 4:0, u stvari u regularnom toku je bilo 1:0, bilo je teška utakmica. Mislim da je Njeguš dao taj prvi gol da izbori produžetke i onda u produžecima Zvezda ih je pregazila, dala 3 komada. I onda naravno, kao što se uvijek dešava, znači težak žreb na Barcelonu. Samo da kažem da je te godine da su Nemci osvojili kup šampiona, Borussia Dortmund je osvojila kup šampiona, a kup UEFA mislim da je Schalke 0-4 osvojio i da su Nemci govorili eto da Kaiserslautern, znači da je Zvezda sprečila Nemce da osvoje. Jeste, u pravu si 96-97. U prvom kolu je Zvezda izbacila Kaiserslautern, u drugom je bila Barcelona. Ali šta hoću da kažem, znači Barcelona dolazi u Beograd. Dakle, to nisi video ni jedan naslov kao važno je učestvovati, Zvezda će odigrati dobru utakmicu, eto, susret dva velika šampiona, pa šta bude? Ne, naslovi su bili igra i Zvezdo, igra i pobedi. Eto, proverite, sportski žurnal je upravo takav naslov. Dakle, momci su izašli, dakle, i Perica Ugljenović, i ona Jovičić, i Dejan Stanković, i Njeguš, i plejada odličnih igrača. Ma, idemo da pobjedimo Barcelonu. Ma nije to, nema veze što ne znam, to danas kad dođe Bayern München, danas kad dođe Tottenham, danas kad dođe, ne, to se odmah mere milioni, ne možemo, ne, upravo to, na tada, posle sankcija, ma kogod dođe na Marakanu, čovjek, ma mi idemo protiv njega da ga pobedimo. To je taj sud koji smo imali. I kako smo mi to izgubili? I zašto smo izgubili? Da li smo uopšte izgubili ili je to negdje pricajeno? Čiji inženjering? Kapitalizmu. Znači, ne moguće sada da je samo kapitalizam kriv. Mogu ja da se donekle složim s tobom, ali prvo ovo kod nas i nije kapitalizam, ovo je toliko divlje da ne znam da li može da se u ikakvu formu nas upakuje. Ali ono što prvenstveno mene zanima, znači, to je uticaj javnosti, naše fele, medija, na raspoloženje naroda. Mediji su samo psi čuvari jednog sistema koji oni održavaju. Zar taj sistem nije, evo sada te pitam, ti si u gosti, nadam se, nisam ja zaboravio naše javno obećanje, jedno drugo mi dogovor da mi gostuješ, treba da se čujem sa Danom pa ću da govorim to, nisam zaboravio, nego prvo da kažem, čekam da se malo smiri ova jara i na jesen ćemo nešto, pa ćemo, dao Bog, primati prilike uživo da raspravljamo više o ovome. Ali sad evo ne mogu da izdržim, ja te ne pitam. Sećam se relativno skoro, početkom ove godine, slagaću ili prošle. U posljednjih godinu i po dana sigurno, od kad je ova korona, čini mi se, da si ugostio, napravio si emisiju sa Slavišom Lekićem, Brankicom Stanković i Škorom, je li tako? Nikdo da su bili gosti, čini mi se. Tako je, ne mogu sjetiti treći ko je bio, ali znam da je Brankica Stanković bila tu, da. Brankica, Slaviša Lekić, izuzev sa Škorom, koji mi je bio naravno i gost, ja su odvojio, na primjer, imam jako nepratne iskustva, koja ti, moguće da nisi ni znao, znači, kad bi ti pripričao da ne danim sada, pretpostavljam da bi se čak sjedili solidari su sa mnom. Brankica Stanković je neko koje je baš nama ovdje na Helmcastu u mojim emisijama blokirala sadržaj, znači skinula tu emisiju da ne bude gledana, zato što sam ja koristio u onim mojim emisijama u kojima inače koristim iscrte i isečke iz drugih emisija, znači analitički pristupam, zabranila je moju emisiju, zabranila da koristimo isečke iz njenog insajdera, jer sam bio kritički raspoložen prema insajderu. A Slaviša Lekić me tužio zbog kolumne. I ne možda misliš šta je sve tamo ona priča na sudu i otprilike da sam... Ja obožavam to dvoje ljudi. Misli Slavuš Lekić je pogotovo. Pa kako onda, izvini, to sad moraš da mi poziš, ali obožavaš i to što me tužio? Ne, ja sam protiv tužbe, ja sam to, pa ne bi se javljao u tvojoj emisiji da ne podržavam i tebe. Pa dobro, drago mi je ako i mene obožavaš, ali evo samo mi to jasni. Jako mi je. Šta kažeš, jako? Jako mi je važno da ne ostave samo da sam nahvalio Zvezdu, majkom, pa ubiće me ovi moji grobari.
Znači, slično se dešava i Partizan koji igra protiv Lacija. Dakle, Barcelona u tom trenutku je, recimo, najjači tim u Evropi. Lacio, kada igra protiv Partizana, je definitivno najjači klub u Evropi tada. Jedan od najjačih klub, osvojio je kup kupova tada i posle super kup. Mislim da je to bila sezona kasnije. Dakle, poslednju kasla Partizan igra protiv Lacija za koju igraju Siniša Mihajlović, Nesta, Salas, Dejan Stanković, dakle, ubitačna ekipa i mi idemo tamo u Rim, igramo 0-0 sa njima i gledao sam tu utakmicu i ovdje Partizan ide opet da ih gazi, opet ide na pobedu, mali Partizan sa fenomenalnim timom, Saša Ilić, Vladimir Ilić, Kežman, Savić, Damjanac i tako dalje i mi vodimo golom Krstajića 1-0, znači to je opet kao Zvezda protiv Barcelone. Zašto? Zato što opet idemo protiv bilo koga, nema veze koliko je jak, mi idemo da ga pobedimo. Za kraj ovog razgovora, moram da se ipak vratim na Slavišu Lekića, vidim ja da bi ti izbog, ali ja moram. Evo upravo ovako, znači, u odnosu na Srbiju 90-ih, srpsko javno 90-ih, današnja Srbija je... U današnjoj Srbiji imamo takvu javnost da je Slaviša Lekić svakako jedno od najpoznatijih imena, najistaknutijih imena i da šta god on uradi, on ne radi mnogo, uradi na primjer jedan serijal godišnje i obavi nekoliko gostovanja godišnje, ali šta god uradi to ima priličnu gledanost i pažnju i ustala sa mnoge krugove i moćne i nemoćne u zemlji Srbiji. I to je Srbija danas. Evo sad ovako. Znači, nije to Srbija danas, to je deo Srbije danas. Saslušaj me, verujem da ne ide ti u korist ovoga što pričam. Odnosno u korist tvoje teze. Znači, to je ta Srbija u kojoj ti ja prepoznajemo da nema ni sportskog inata, ja bih rekao nema ni drugog. Srbija 90-ih je bila sredina u kojoj je Slaviša Lekić bio potpuno marginalan novinar. Sigurno je bio ni manje ni više talentovan nego danas, ali je bio potpuno marginalan, inače sveo je sebe na privatnu školu za novinaru koju je varao te ljude, znači ništa im život znanja nije davao, samo ih je uzimao im je pare, nije neke velike srećom, ali eto. Ali nije, jedva da je negde pisao, jedva da je negde objavljivao, i ako je imao već tada iskustvo, onako nimalo zanemarljivo, Drugačija su vremena, možda je bilo uspešan u polju u kojoj mi želeo da se ostvari, sada su mu društvene... Pokušavao je da se ostvari, pa nije mu baš nešto uspevalo, što opet ne mora da bude dokaz njegovog netalenta, kao što ova sad njegova eksponiranost ne mora da bude dokaz njegovog talenta. Ali ako ćemo po Slaviši Lekiću da merimo, ne možemo po Branki Stankoviću, ona tad nije ni bavila sa novinarstvom, ali ako ćemo po Slaviši Lekiću da merimo, mislim da je... očigledna povezanost njegovog uspona sa propadanjem borbenog duha ove nacije, u krajnjem slučaju i inata koji smo prepoznali u sportu. Mi smo možda potrošili 90. na taj inat i onda smo udarili glavom u zid i videli smo da nam se taj inat ne isplati. Nemaš ti da budeš veći to nađija kad gubiš rat za ratom. A kako smo mi to izgubili rat u Bosni kad imamo Republiku Srpsku? Ako smo izgubili rat u Bosni, nismo ga mi počeli. Čekaj, pa nismo ga mi počeli. Ok, nismo ga počeli, kažem, ali počeli smo sa time da želimo da očuvamo Jugoslaviju. Počeli smo sa time da Srbi žele da žive sa ostatkom Srbije u nekoj vrsti države. Da li se zvala Srbija ili Jugoslavija? Koliko se ja sećam. Znači, hteli smo da Bosna, kada bude nezavisna, ne odvede Srbe u tu nezavisnost. Su ljudi zaboravili to? Kakva ljudi Republika Srpska? Mi smo u Interregrumu. A šta bi ti 92. postavio kao ratni cilj? A šta bi ti onda 92. postavio kao ratni cilj? Da smo tebe pitali? Disolucija Bosne i Hercegovine poput disolucije Jugoslavije. Dobro, znači opet ni to ne bi bilo ostvareno. Jer su bili zacementirali. Znači i taj cilj bi bio neuzveden. Do 92. Znači ja priznam da rat je počeo mnogo, mnogo ranije. Rat u Bosni počeo 92. Pa dobro, ali se pripremao mnogo, mnogo ranije. Znači ratovi ne počeo onda kad se opali prvi metak. Znači ja ne kažem da je Republika Srpska poraz. Mada je delimično na porazu izgrađena. Ali... Dakle, mi smo počeli, ljudi, mi smo imali, ja ne znam, ljudi, vi čitate novine iz tog vremena, čitate odluke tog srpskog naroda šta oni žele. Oni žele ostanak u Jugoslaviji, oni žele zajednicu sa ostatkom Srbije u bilo kojoj državnoj formi. Ne žele da žive u nezavisnoj Bosni i Hercegovini. I dobro, evo ovako. I onda nismo ostvarili te ciljeve, ali smo ipak izbjegli totalni poraz.
Izvini što nije bezanemarljiv. Ja ne znam da, ja ne znam nijednog Grka koji će kaži za Termopile da su poraz. Ne, mi smo potpuno kapitulirali u Hrvatskoj, uslovno smo kapitulirali na Kosovu i recimo ostvarili smo u tim uslovima povoljan mir u Bosni. Nismo kapitulirali čak ni na Kosovu, nije kod to kapitulacija, ali to opet sad je duža priča, ali nije, to je po nas nepovoljan sporazum o prekidu ratnih dejstava, ali to nije kapitulacija. Drugo je kapitulacija. Pa nije povlačenje vojske, nije kapitulacija. Kapitulacija je predaja vojske, ne povlačenje. Kapitulacija je predaja vojske. To je uslovna kapitulacija. Izvini, nije. Kapitulacija je... Ja se opet vraćam za ono za što sam glasao. Na referendumu u februaru 98. 99. ja sam glasao protiv stranog mešanja u rešavanju pitanja Kosova. Dobro. Dođuše stranci par meseci posle Kosova. Pa je, sada što su bili malo, da su bili malo premoćni u odnosu na nas. Zašto nas je napala onolika sila? Baš da vidim ko bi zaustavio toliko silu. Ti i ja smo, evo, probali, pa nismo uspeli. Naša generacija probala, nije uspela. Pa šta sad trebalo, da izginemo svi ili je trebalo šta da radimo? Ne, politika je stvar moguća, trebalo je naše rešenje da do toga ne dođe. Koje rešenje? Pa treba da vodiš borbu, da onu borbu koju možeš da dobiješ. Evo, reci mi kako možeš da dobiješ, borbu protiv Vilijama Vokera. I nije da mi nismo ništa dobili. A sami u nepretelju pričaju o tome da smo... Ne, izvini, pa ne može da bude kasno kada... Pazi, Nikola Šajinović priča. Ne, on mogao bi možda i ti i ja da pozovemo Nikola Šajinovića negalno. On priča, svedoči. Eto, jesi ga pitao, ti priča šta su 95. tražili u Dejtonu od njega? Odnosno od Miloševića, odnosno od srpske delegacije. Jel ti priča? Naravno da mi je pričao. I šta ćemo onda? Uzmimo rezervu da ja ne verujem 100% Nikoli Šajinovića, što bi mu verao. Pa kad veruješ Slavi Žlekću, što ne veruješ Nikoli Šajinoviću, pobogu. Znači, sigurno Šajinović... Gušim ti emisiju, treba ne... Jeste, trebaš neko drugi, ali verujem mi što se javio, poznate, a dao Bog, nastavit ćemo uživo, ili do tog uživog neko će još biti uključenje, ili tvoje ovdje, ili moje tvoje. Sve najbolje, hvala na uključenju, zdravo kolega. A mi na Viberu imamo, ovo je bilo, znači kolega Aleksandar Dekić, mi na Viberu imamo vrlo strpljivo gledalaca Miloša. Miloše, hvala što ste sačekali tako strpljivo. Me čujete, Miloše, dobro večer. Čuješ ti mene? Ja čujem, ne smo na ti. Ja čujem tebe odlično. Hvala, kažem još jedno što si sačekao strpljivo. Reci mi, Miloše, jesi ti slažeš sa tom ocenom da smo mi... Dovete iz Velike Plane... Jesi slažeš sa ocenom... Jel mogu da te pitam odmah, jesi slažeš ti sa ocenom da smo mi sportska nacija? Ne. Zašto? Znaš kako, mislim, to je tako neka nametnuta mantra ili ne znam kako da nazovem, ali realno ništa više od drugih i ništa manje od drugih. Pa čak bih ja rekao i nešto manje od nekih, ipak nešto više od drugih. Znači, sigurno smo sportski, da kažem sportski, imamo veće uspehe i rezultate nego Albanija, na primjer, je li tako? Imamo veće, imamo čak i širi dijapazon rezultata nego jedna Mađarska, na primjer. Koliko ja bar postojiš da pratim, oni su samo u... Je li tako? Oni su samo u vaterpolu, znači neka vrsta sile, ni u jednom drugom kolektivnom sportu ih maltene nema. Pojedinačno povremeno neko zablesao njih, recimo u veslanju, ali ni tu nešto nisu konstantni. Čak i Rumunija, mislim da... Mislim da će da... Mrzim ovaj Viber, nego ajde, nemam drugi način. Mislim da će ovaj sport naš da tone još ovaj ekipni, a individualni, vjerovatno postoji način da se on razvije u narednih 20 godina. Znaš, jer na osnovu čega to tvrdiš? Sad... Izvini, halo. Kažem, na osnovu čega tvrdiš to? Baš me zanima. Pa tvrdim, naprosto, zato što nekad, kad smo ti i ja ili ljudi, kad smo bili deca, mi smo nekad imali dovoljno da igramo fudbal na času fizičku. Danas toga više nema u Srbiji. Danas, recimo, nemaš dovoljno dece da odigraju, da se podele na 5 dečaka koji igraju fudbal. Toga više nema. Jel zato što neće da igraju ili nemaju gde? Ne, nego nema deca. Sačekajte, samo da završim sa...
sa razgovorom na Viberu. Kako Miša nema djecu? Ima, pa mislim, u redu, mi imamo problema s natalitetom, pa imamo, ali ne toliki da nema dovoljno djece za... U Beogradu ima, ali u centralnoj Srbiji, realno u mestima koje imaju 10-20.000 stanovnika, nema više dece. Znači, ne postoji ta baza i koji sportisti dolazili u Beograd i pravili rezultate. E, vidi, ja znam za košarku, mogu da kažem, ja kažem, nju sam najviše i pratio. Tu nije problem to što nema djeca koja dolaze, nego ta djeca nemaju više nemaju takmičenje u kojem bi mogli da učestvuju i da se dokažu. Jer prvenstvo Srbije više praktično ne postoji. Ljudi to maltene ne znaju. Ali Zvezda i Partizan i najveći naši klubovi više ne odlaze skoro uopšte ni u Čačak, ni u Kragujevac, ni u Kraljevo, koji su bili decenijama nasadnih talenata. Ne odlaze više tamo, ne igraju Jadransku ligu. U to domaće, da kada zove prvenstvo, se uključe tek na kraju u onom onoj samoj završnici, a cijelo prvenstvo, znači, je takmičarski potpuno nebitno. Znači, mi smo se odrekli košarke kao takve, kao, mislim da je to pre problem, to što se košarke tiče, mislim da je veći to problem nego nedostatak dece. Ne vjerujem da recimo, u Kragujevcu se dramatično manje dece rađa nego pre 20 godina. Ne rađa se dovoljno. Dramatično manje provedi statistike. Znači, ne znam kolike su statistike. Kolike su statistike, baš me zanima. Šta kažu statistike, koliko manje? Ti možeš da se, da uradiš, proveri to i vidiš. Ne, ja znam da mi imamo problem s natalitetom i sa opadanjem broja stanovnika, taj problem imamo, pa imamo. Nego nije on toliki, znači to o čemu pričaš, kad bi to bilo prouzrokovano gubljenjem stanovnika, to bi značilo da mi imamo pošast, da imamo kugu, da pp daleko bilo. Znači, ritam, učestalost, da kažem, po kojoj opada broj stanovnika Srbije, nije takav da možda opravda to što kažeš. Ja pre mislim da je drugo nešto u pitanju. Da deca više nemaju naviku da se igraju napolju. Da se igraju jedan s drugim. To je, ja mislim, ozbiljan problem. I to, delimično i to, ali i veliki biznis je pružio svoje prste u celu tu priču. Pa evo da ti kažem, znači, u neku ruku i to tačno, jer na Adi Cigani, recimo, imaš silno one terene za košarku i za mali fudbal, i oni su uvek puni, isto kao što su bili 90-ih, svi što sad, ja mislim, mora da se plaća. A 90-ih kad smo mi videli klinici, znači, tamo je ko prvi dođe, njegovo je. Znači, nije se plaćalo, nije se zakazivalo, i tad su bili puni. Tereni po školama u Beogradu... Generalno, klinici koji su rođeni pre 90-te godine, Njima je pričao o Atini 95. kao nama balkanski rat. E, ali evo, znate, pitan samo za kraj razgovora, pošto imamo gledalca već koji čeka. Da li misliš... Čeka, ja te zovem iz Grčke. A ti iz Grčke zoveš, nisam te čuo, znači, ali dobro, ne veze. Mislim, trebalo bi skoro završimo. Znate, te pitan samo ovo. Ovako se kad se bere i oduzme, da li bi bolje bilo da niko nije ni otišao u Tokio? Ma, olimpijske igre su bez veze. Ne, ali čekaj. Znači, ali, evo zašto te pitam to. Ne samo zbog rezultata, koji su, poko vidimo, znači, prilično razočaravajući. Ja kažem, ne pratim, ne gledam te utakmice mečeve, ali, ono, naravno, vidim šta se desilo kad otvorim vesti. A zašto ne pratim? Po meni je to ključni razlog zbog kojeg niko nije trebalo da ode na olimpijske igre, zato što učestvuje Kosova. Naš olimpijski komitet je tada pod vođstvom vlade Divca napravio jedan od skandaloznih samoubilačkih poteza, naravno uz odobrenje države, uz saglasnost državnog vrha, kada su se saglasili sa tim da... sa SRJ zastavom i sa šiptarskom zastavom. Zato sam mi rekao na početku emisije da ne mogu potpuno da izuzmem od odgovornosti ni učesnike, ni same sportiste, jer ja kao sportista ne bih učestvovao na takvim olimpijskim igrama. Ja ih zato i ne pratim. Znači, mislim da je
To onako, ne znam, ali, ali tako bih i rekao, ne učestvujem zbog toga. Ne zato što mi se ne igra i zato što, ne, nego ne učestvujem zato što će na tom takmičenju učestvovati Kosova. Koje... Tako nešto što se zove Kosova. Da. Znači, zato bih odbio učešće. I mnogi ljudi, sad kako da poredim, znači, ako su sportisti i junaci zemlja, nisu odbili da igraju, iako zarađuju, zaista značajna, ogromna, neki među njima i astronomska novčana sredstva u svojim karijerama, a ipak nisu odbili da igraju na, na takmičenje na kojem učestvuje Kosova. Kako to da poredimo, recimo, sa, evo, sudijama ili policajcima iz Kosovske Mitrovice, koji su odbili, ugrožili svoju karijeru i egzistenciju možda, ne možda nego sigurno, ali odbili da se zakonu na ustav Kosova i napustili položaj onda kada su i oni mogli da imaju opravdanje, tako da kažu država nas izdala. Jer je tačno. Pa ipak nisu. E sad, kako da poredimo... Zašto ovi nisu, nisu junaci društveni, nego sportisti? Eto, to je moje pitanje. Nije to nužno spojeni sudovi. Mogu da budu junaci jedni drugi. Ali su ta dva njihova stava malo oprečna. Malo su suprotstavljena. Ne možemo da slavimo i stav nekoga ko ugrožava karijeru, zarad opšteg dobra, i neko ako ne ugrožava karijeru, iako svojim potezima onako što kažu pravi izvesnu društvenu štetu. Pomenuo si ovu malu u tekvondu ili kako to. Da. I kažeš, kao rekao si malo pre, kao družite sa onom što će slaviti njim. Da. E, razumeš, mislim, ova mala, ja ne znam koje godište, ona je 3-4 godine, koliko ima? Milica Madić, ne znam. Mislim, ima više. Razumeš? Moramo da shvatimo jednu stvar, da ovi klinici naši koji su rođeni, mislim, kako u školi, pa nekako to bolje vidimo. Prosto to ne vide te hrvatske proslave, taj knjini, to je glupost, to kao. Oni to ne vide kao mi. Oni to kao prihvataju, okej, oni slave svoj praznik, jel čao. Pa to je naša greška, to je greška naše generacije, da bome. To jeste, to je ogroman propust naše generacije koja im nije objasnila da je to neoprostivo, nedopustivo, je tako. Ali Miloše... Ali opet moramo da objasnimo jednu stvar. Oni slave te stvari, to pobedu nad nama i to etničko čišćenje, oni to slave na isti način kao što mi slavimo Čegar u Nišu, osvajanje Beograda, prvi srpski ustav. Znači, mi imamo to što oni slave danas. Mi smo to ostvarili pre 150 godina. Izvini, Miloš, ali to nije uporedivo. Iz raznoraznih razloga. A pogotovo što nama na Čegru, izvini, nije došao strani okupator i pomogao nam i tako što je bombardovao ono položaj naših neprijatelja. Znači, nikako nije uporedivo. Ali razumno, ustaše tako... Pa čekaj, to je njihov problem. Oni sad gledaju, šta me briga kako oni gledaju? Oni sad gledaju na Teslu kao na Hrvata, odjednom. Javilo im se izgleda pre mjesec dana da je Tesla Hrvat. Znači, šta da im radim ja? Šta me briga kako oni gledaju? Znači, to naprosto nije tako. Naši svijeti su to prihvatali, razumete? Miloše, hvala ti na uključenju. Lepo se odmori u Grčkoj, javi se kad se vratiš, pretpostavljam da si na moru u Grčkoj, tako? Na odmoru? Na moru, brate. Da. Uživaj na moru, pa se čujemo i vidimo kad se vratim. Sve najbolje, zdravo Miloše. A ja sada se prebacujem na telefonsku vezu, gde nadam se da me još uvijek čeka. Halo? E, se čujemo? Dobro večer, hvala vam puno na strpljenju. Malo, cela emisija kasni, pa onda su i ovaj razgovor nešto duži, ne zamerite. S kim imam čast? Nešto mi poznat glas, čini mi se, ja smo se ne čuli. Zoran iz Beograda. Jeste, Zoran, čuli smo se, ali nismo neko vreme, čini mi se. Da se javim, pa kad uspem. Jeste. Imate i glas i stav, imate vrlo onako recentan, oštar, što se kaže. Znači, i stavovi su vam, čini mi se, takvi, ako se dobro sećamo. Recite mi, da li vi mislite da smo sportska nacija i zašto jesmo ili nismo, po vašem mišljenju, i da li je dobro ili nije da to budemo ili ne budemo? Pa da vam kažem nešto, pošto sam dugo u sportu bio jedan veliki deo života, bavio sam se i sportom i radio kao sportski radnik i tako dalje, nevažno je sve to. Mi jesmo sportska nacija. Jednostavno, za sve vrste sportova imamo taj genetski ili predispoziciju ili neki talenat i imamo taj inat koji je potreban za bavljanje sportom. Koji je problem što više nemamo sportiste, nemamo fudbalere, nemamo ovo, nemamo ono.
Prvi problem je znači od 91. druge godine kad su počele privatne škole fudbala, u školama se više deca ne bave fizkulturom, nema sekcija, sve se plaća. A moramo da zapamtimo jednu stvar, uopšte sportom se ne bave deca koja imaju talent, jer nemaju para. Vi da bi odveli dete, dvoje dece da imate, to je 100 eura. Bilo koji sportom se bave po 50 eura. Znači to je polako počelo da upropašćava našu decu. Da dođemo do toga da naša deca se ne bave sportom. Zašto? Zato što nemamo dovoljno para da možemo sve to da propratimo. Nekada smo imali softki, imali smo ovo u školama, je bio svaki dan, su bile pojedine sekcije, ja se sećam, bio sam na svim živim sekcijama sportskim. Ništa se nije plaćalo. Država je dotirala za lopte, za sportsku opremu, rekviziti itd. itd. Toga više nemamo. Pa da, samo da, ako mi dozvolite da malo upadite, ali to jeste zaista zakon spojenih sudova. Jer to vreme u kojem smo vi odrasli, vi ste čini mi se čak i nešto stariji od mene, koliko smo posljednji počeli. Ja imam 58 godina. Pa da, vi ste recimo jedno pokolenje pred mene, nekih 11 godina ste recimo stariji, ali u doba kad smo mi stasavali, znači, bilo je lako, jer je cela država tadašnja živjela na donacijama sa zapada. I onda je moglo da članarina u klubima da bude toliko beznačajna da smo je plaćali od užine. Znači, ono, daju vam roditelji užinu za školu, ono, džeparat za školu, a vi od toga sačuvate da uplatite članarinu za klub, to je tako bilo. E, to vreme je nepovratno otišlo. A između ostalog je nepovratno otišlo zbog okolnosti u kojima smo se, u koje smo se pa sami gurnuli, ali to je sam već druga priča. Ili deo iste te priče. Kako da rešimo onda to, znači da dođemo, i da li uopšte je potrebno tu decu koja su darovita usmeravati na takav sport u kojem je vrhunac to da postanu skoro pa bezdušni roboti upropašćenog duha, odnosno zakrženog duha i potpuno upropašćenog tela, ili možda da se daju, ili možda da se daju nešto da će korisniji biti i sebi i društvu i zemlji. Gledajte, amaterski sport je osnov za da naša deca nemaju kifoze, nemaju ravne tabane, nemaju krive kičme i tako dalje. To je fizikultura. To je fizikultura. Telesna kultura. Da, to je... mi to više nemamo. To je već drugo. Zato nisu krivi roditelji, to nije stvar da li roditelji imaju para da daju deci. To je stvar, znači, narušenog prosvetnog sistema potpuno. Gledajte, ne slažem se s vama. Pa fizičko vaspitanje je upropašćeno. Gledajte, imamo jedan divan primjer. Nemačka. 2000. kriza totalna. Država otvara se sa 300 miliona u tom trenutku, eura. Znači, sve je besplatno. Pa setite se jedan meme show kada je pričao da je prve kopačke dobio kada je država stala iza amaterskog sporta. Oni su tada pokrenuli negde oko, u tom trenutku 300.000 dece u raznim sportskim disciplinama, pa su za dve godine imali 1,5 miliona, pa su imali 5 miliona. Iz tog kvantiteta je izašao kvalitet. Ali mi smo čini mi se imali bolji sistem koji bi mogao lako da bude obnovljen, a zasnivao se zaista na školskom sportu. Gledajte. On je bio delimično, to kasnije mi je postalo jasno, naravno, da je on delimično bio preslika naslonjen od tog američkog sistema koji, znate sami koliko oni polažu na ta takmičenja među školama i slično. Znači, ne amaterski klubovi, nego više da su deca vezana za školu. I mislim da je taj sistem, ja sam zato pomenuo malo prosvetu, jer to su bila sredstva i uopšte okolnosti, okviri koje je postavljala prosveta. Koje je postavljala prosvetni sistem. Ali država mora da stane za prosvetu. Naravno. Država mora da ima viziju šta će sa tom decom da radi. Kako da ih pokrene. Znate, ne može sama prosveta. Prosveta kao prosveta, mislim, znate. Druga stvar. Bio sam u nekom upravnom odboru, nevažno. Ja sam dao predlog 2001. godine da se klubovi oslobode za sve mlađe kategorije, plaćanje svih davanja, paušala, pregleda, registracija, čuda, to je brdo para. I ti, kada radiš u klubu, šta ćeš sve to prebatiš na roditelje? A roditelji nemaju para. Recimo, sećam se, imali smo jednu lepu školu fudbala. Dželat Prekaz je tad vodio tu školu fudbala. Imali smo 160 deca. Od toga 20 i nešto deca koji su bili izuzetni talenti, nisu imali para, ali normalno, nismo ih provlačili, ne moraš da plaćaš, igraj, jer imaš talenat. Neka od te deca su u inostranstvu, vamo tamo prošli su u razno raznim sportovima, nevažno je to. Znači, šta hoću da kažem? Hoću da kažem da država mora da stane iza svega. Pošto naša država ne osjeća to da bi decu makla sa ulica, znači kroz
školstvo, što ste vi rekli, drugo, pomoć klubovima, ali amaterskim klubovima, koji se amaterski izražavaju, koji nemaju stalne sponzore, jer najveći grobari našeg uopšte sporta su Zvezda i Partizan. Možete vi da sa mnom slažete ili ne slažete, ali ja sam ceo život o tome i znam. Delimično se slažem. Jel, zapamtite jednu stvar. Dokle god ničije, to je svačije. To su jedina dva kluba koja privuku najveće sponzore, jer ja znam koliko sam se borio da naučam neki dinar u neki amaterski klub gde sam radio. Ne, da vam kažem, tu postoji ogroman problem. Oni su zaista prerasli u gigante, sportske gigante, u onoj državi koja je brojala preko 20 miliona ljudi. Za ovoliku državu su oni preglomazni. Naprosto je pojedu sve živo. Preskupi, preglomazni u svakom smislu, i za održavanje, i za korišćenje, i za sve živo su preglomazni, a pritom su, sad drugo pitanje, nisam ja nužno ni pristalica, čak ni privatizacija, opet bi neko to, mislim, tek to bi mogla se obio glavu. Naravno, ni ovo nije dobro rešenje. Mislim, tu bismo se, vi i ja čak lakše bismo našli neko zajedničko rešenje nego ovi koji ga traže pa ga ne nalaze. Traže ga tako da ga ne nađu. Ali u svakom slučaju ono što sam hteo da vas pitam na kraju razgovora. Zašto sam inače postao vrlo obazriv i oprezan ili čak mi odbojan posto izraz sportska nacija? Ne, nikad se Hrvati neće otimati za Novaka Đokovića da stave njegov lik na novčanicu. Niti se otimaju, na primjer, da stave, ne znam, Stjepana Bobeka, koji je to ne znam da li je živio, mislim da je umro, tako, ali umro u Beogradu. Jeste, umro je skoro pre 10-15. Da, tako, umro u Beogradu. I tako dalje. Da. Znači, neće se nikad otimati za njih nekih stavljena učenica. Otimaju su za Nikolu Teslu. Stalo im je jako toga da nama ne pripadne Ivo Andrić. Jako im je stalo do toga. Iako i sami znaju da se Ivo Andrić najmanje 12 puta izjasnija kao Srbin u svojim zrelim, najzrelijim stvaralačkim godinama i životnim godinama, znači u drugoj polovini svog života. Sam on se izjasnija kao Srbin. I tako dalje, i tako dalje. Znači, jako bi to stalo toga. Gledajte, ja bi im samo postavio Hrvatima, jer oni nemaju sram. Samo jedno pitanje. Zašto ste pobili sve Tesle koji su živeli na tom prostoru? Uništili spomenike? Znači, satrli seme i pleme. Ne, to se sve slažemo, nego samo sam treba da kažem, znači, nikad se neće otimati za neke naše sportiste. Zato i mislim da je domet sporta uopšte vrlo ograničen, mnogo manji nego što se inače misli. Kad ja čujem ono da mi treba da budemo zahvalni našim sportistima, jer su oni naši najbolji ambasadori, meni dođe mi da vrištim. Pa mi smo najveće sportske rezultate najbolji ostvarivali upravo u vreme kada smo bili, što reče malo pre Dikić, parija. Znači, šta nam je pomoglo to što smo bili prvaci i Evrope i sveta u košarci koliko puta za redom u vreme kad su nas ono i napadali na naš narod preko Drine i nas posle bombardovali. Šta nam je značilo što smo bili među tada 20 najboljih reprezentacija na svetu u fudbalu? Bili rukometna velesila, vaterpolo velesila, odbojkaška velesila. Tad smo bili. Znači, košarkaška da ne pričam. Šta nam je značilo, eto, 2002. što smo bili prvaci sveta, ponižili Amerikanci u sredini Indianapolisa, kada već 2003. ti Amerikanci isto organizuju, recimo, ubistvo premijera Đinđića. I bacaju zemlju u haos, baš ih briga. Igraju se s nama. 2004. pogrom Srba na Kosovo i Metohiji. 2008. proglašava Kosovo jednostrano i protivzakonito proglašava neku nikomu nakaradnu navodnu nezavisnost. I šta je onda nama značilo ta 2002. ništa? Ništa. Ko uopšte sada zna ovde išta više o Jamajci zbog Usaina Bolta? Kažete. Ako mogu, Zarkoviću. Znači, najveće zlo sadašnjeg sporta su ambicije roditelja, a ne ambicije dece, zapamtite. Ja dugo, kažem vam, preko 30 godina sam u sportu. Viđeo sam razno razne roditelje. Ali što bolesne ambicije roditelja mogu da upropaste dete kao sportistu, to ne može niko. Verujte mi. Eto, verujte mi, možete da se ne slažete, ali... Ne, Vladu, ja se potpuno tu slažem, jedino samo što bih rekao, to važi za sve. To važi i za nauku, i za politiku, pa i za kriminal. Velja ne volja da ima manje ambiciozne roditelje, pa ne bi ga gurnuli Vučić u krilo. Znate, to je... Mislim, da su nekog manje ambicioznog izabrali da mu bude odskočna daska za svet kriminala, ne bi se Velja ne volja toliko razmahao.
Pa zato nego su roditelji hteli njega u najbolju školu za kriminalce kod Aleksandra Vučića. Pa znate, zato svi, nije to. Ali zato svi ulaze u SNS da bi upravo mogli da... Pa to je škola, kao što imate školu za tenis, školu za fudbal, školu za drugo, tako imate školu za lopovlu, kriminal i ostale ove protivzakonite, ono što kažem, hobije. I eto, roditelji ga gurnuli baš u tu školu. Čovjek bi možda inače bio pristojan, ko će ga znati, nego roditelji bili preambiciozni, gurnuli ga u takvu školu za kriminal, znate. Vi i ja da ukrademo nešto malo, nas bi uhapsili, a da ukrademo puno, e onda bi nas čuvali, znate. Ne, nego bi smo i mi bili u toj školici za kriminalčeće. Pa normalno, pa čuvali bi nas, jer smo svi u kombinaciji. I onda bi opet naši roditelji bili krivi, što su i, kaže, tako vaspitali, ne gurnuli ih tamo. Gospodine Zarkoviću, kroz sport sam upoznao sve te antagonističke partije koje po televizijama se pljuju, a sede za istim stolom i razmišljaju kako će doći do para. Ja lično prisustvovao sa ljudi koji su bili u DS-u, SPS-u, JUL-u, SPO i tako dalje, pošto su bili članovi uprave, i onda se pljuju po novinama, po lomponom, i posle toga sedmi, ajde da vidimo da koje kombinacije mogu da se napravi. Znam, isto sam pristao o tome. Vlado, hvala vam puno, eto, nadam se da ćete nas češće dobijeti, ali drago mi je da smo se čuli posle dužeg vremena. Imamo već gledalca na Viberu. Hvala vam puno, Vlado, sad najbolje čujemo se. Doviđenje prije. Zoran, ja, izvinjam se, Zorane, da. Mislio sam na vas, ali sam vas permutovao na Vladu, da, ali dobro, sa mnogo ljudi pričam, pa mi negde, da, hvala vam puno, razumijem, sve najbolje prijetno. A ja sada želim dobro veče, evo, samo ne, dobro veče želim Časlavu, ako dobro vidim. Časlave, da li se čujemo, dobro veče? Dobro veče, čujemo se, pozdrav iz Strasburga. Iz Strasbura, da vome, da. Je li Strasbur ili Strasbur, kako ste izgovorili? Strasbur. Strasbur, dobro. Časlave, recite vi meni, da li se vi slažete sa tom ocenom da smo mi sportska nacija? Šta to uopšte znači? Da li je dobro biti sportska nacija ili nije? Pa naravno, svakako da jeste biti, dobro biti sportska nacija, pogotovo kada smo malobrojna nacija, kada nas je malo. To nam je način da se ponosimo, da se istaknemo, da se za nas čuje, da se predstavi naša zemlja, naš narod. Pa, ali znate zašto pita, evo? Indija... Ali ne bi se složio da smo mi danas sportska nacija. Mislim da smo mi danas ostaci jedne sportske nacije. Ja čak mislim u ovakvim okvirima da to ne bi ne bilo dobro. Loše je što mi pokušavamo pa nam ne ide od ruke. Ja mislim da ne bi trebalo previše, mnogo bih više volao se bavimo telesnom kulturom na ovom bazičnom nivou nego što se zaluđujemo rezultatima sportista. Ali, zato sam rekao, znači zato mi se čini, ali se slažem sa vašim konačnim zaključkom, da mi svakako nismo sportska nacija. Tako. Recite mi, da vi prepoznajte trenutak kada smo baš prestali da budemo, kada su naši rezultati postali toliko loši da više ne opravdavaju taj naziv. Nisam vas čuo, da li možete da ponovite, možda? Znači, da li možete da prepoznate trenutak ili okolnosti u kojima se dogodilo da mi nismo više sportska nacija? Da smo prestali da pravimo takve rezultate? Pa izgubili smo taj inat. I ja mislim, onog momenta kada počeli se klima u društvu, kad su politički počeli da govore da smo mi sve izgubili, sve ratove, da smo izgubili sve političke diplomatske bitke, da je to prelomilo u glavama naših ljudi, našeg naroda, pa isto tako i u glavama naših sportista. Jel to mislite da se dogodilo 90-ih ili posle 5. oktobra ili možda u poslednjih 10 godina? Svakako, posle 5. oktobra svakako. Posle 5. oktobra svakako. A kad otprilike, recimo, da. Mogu dve stvari samo još da vam kažem, bit ću kratak. Kažite. Kažite. Da me čujete, Časlave? Halo? Halo? Časlave, kažite. Halo? Ne vredi. Izgleda da vi mene ne čujete. Ja vas čujem, ali vi mene izgleda ne čujete. Pretpostavljam da je nešto do interneta. Jer smo malo pre razgovarali, što kažu normalno. Halo, da li me sada čujete? Da li me sada čujete, ne? Da, čujemo se. Znači, slobodno recite, kažite. Pa postoje jedan vic, kad sam bio mlađi, glasio nekako ovako, umre Srbin i ode pred Boga i kaže, Bože, želio bih da te pitam,
zašto si nama Srbima samo nesreću slao? Prvo Turke 500 godina, pa Nemce, pa Austrougare, pa onda komuniste, pa onda razni neprijatelji, pa na kraju Amerikanci, sankcije, inflacija, sve to. A Bog ga sluša i misli se i na kraju pita, a Đorđevićeva trojka? Da, da, znam vic. Svetio sam se, da. A druga stvar je, kad god, nebitno da li mi izgubimo neku sportsku bitku, ne bi smeli da izgubimo obraz. Meni je najsramotnija scena nekog našeg borca borilačkih sportova koji je pred borbu prozivao borca iz Čečenije i vređao ga i svašta mu govorio, pretio da će ga zaklatiti, a onda isto tu borbu izgubio na način da je sam predao borbu u trećoj rundi. I to je na internetu tada bilo velika senzacija. A mi smo prošli za narod koji mnogo priča, a malo pokazuje delom. Kad je to bilo? To je najveća sramota. A kada je? Zašto sad gubimo? Kada je to bilo? Takmičenja, to je ipak samo stanje našeg društva trenutno. Kada je to bilo, Časlave? Kad se to dogodilo? Ja ne znam za taj slučaj. Koji je to sportista bio naš? Halo? Ne vredi. Loša veza. Pozdrav veliki Časlavu, ako čuje nešto sad, a imamo Vicente Delgoske na vezi, ali Vicente, ovo je vaša emisija, pošto je tema sportska, nego samo zamolit ću vas da sačekamo prvo, imamo na vezi telefonskoj, samo da sačekate da završim razgovor sa čovjekom koji čeka na telefonskoj vezi. Halo? Dobro večer, pa odlična tema, sve ste već i vi sami rekli, slušalci. Pa, ja bi isto mnogo više volao da smo mi nacija koja ima sportsku kulturu. Samo da pitam na to Kragujevaca, tako? Jeste. Eto, vas sam poznao, znači, nekog ja da poznam. Jeste vi Beša Vlada? Zdravko, to je. Zdravko, sad, dobro. Važno da počinje na P, dobro. Da, mi smo u, ne znam, neke Finske, gdje svako selo ima bazenčić od 15 metara i jednu malu salicu od 25 metara, nego da imamo ove neke zvezde, Jokiće, Đokoviće, koji realno, kao što si sam primetio, od tog njihovog pronošenja srpskog imena nema ništa. To je jedna magla. S druge strane, šta je imala Rumunija ili istočna Nemačka od onih tolikih uspeha u olimpijadama svih njihovih sportista? Ništa. Ma naravno, pa šta je istočna Nemačka imala? Liko ulagao, znači, a jedno čekali svi da je ponovo zgrabi zapada Nemačka. Znači, ono... To je magla jedna. Sa druge strane, Amerika SAD ima od košarke, to je činjenica, ali Amerika ima i nosača aviona. Znači, to je druga priča. Mi da se nalažemo, znači, naravno da mi je drago da pobedi Đoković kad igra, iako ne pratim niti... I naravno, kao kad Đoković, bolje da pobedi nego da izgubi njegova ekipa. Znači, hvala Bogu, da. Možda desi da me nešto zainteresuje, pa da gledam, da ostajem budan, da gledam noću te utakmice, šta znam. Ali da nešto, verujem da to nama kao naciji doprinosi, pa Boga mi ne baš. To je isto onaj neki mit, urbana legenda koju neko pušta od nekud, kao, jao, vi imate lepe devojke. Prvo to malo odvratno zvuči, jer... Zvuči kao da smo mi ovde kuplerajom, ono, bordelo otprilike, a ne država, da. A drugo, ili kao, ne znam, vi ste gostoljubivi. Znači, neko stalno pušta neke ružičaste balone koje se sviđaju u masi i jednostavno nas zluđuje s tim. A da se vratim sad na... Zdravko, ja moram da vas zabrijem nešto. Mnogo često se vi i ja slažem. E pa, to je... Zdravko... Niste na dobrom putu, Zdravko. Neće to... To znači da... Negde ste skrenuli u levo kod Elbu Kjerkija, Zdravko. Da, baš u vezi tog levo, ali kad smo već tu gde jesmo, taj sport kakav god da je, bio je jedina ujedinjujuća snaga ovog naroda. Znači, to nije bila ni crkva, ni ništa. Znači, bio je samo sport. Znači, samo sport je bio u stanju da mobiliše one Srbe 90-ih, ali, znači, nije to bilo bukvalno, ali se ta energija prenosila. Mi sad nemamo energiju koja nas ujedinjuje. To Novak Đoković nije. Mislim, nek mi izvine, stvarno nije. Ne može on da nas ujedini kao što može Đorđevićeva trojka. Jer posle one trojke cela nacija je bila pijana dva meseca od ne znam nija čega.
Šta hoću da kažem? Mislim da je ovo u sklopu jednog rastakanja nacije, tako da ovo što piše ovdje kod tebe, kaže, bila jednom sportska nacija. E, za godinu dana će ti tema biti bila jednom nacija. Da, sada, opet, evo, morat ću opet da te ugrozim, da ti kažem, da, slažem se. Vidi, naravno da sport ima tu svrhu, znači taj cilj, tu korist od njega, to je da okupi naciju, da podiže i stanje duha, borbenog morala, raspoloženja, čeg hoćeš. I klubovi čak, ne samo reprezentacije, nego i klubovi. I naravno, i to je jedina svrha, ta svrha nije zanemarljiva. Ona je kratkotrajna i prolazna, ali opet nije zanemarljiva. E, znači, sport ima svrhu tu. Nema ono svrhu, ljudi misle, kaže, oni su naši ambasadori. Nisu. Oni zaista imaju samo jedinu potpunu svrhu u tom smislu da podižu borbeni duh ili bošto duh nacije i to je to. I to, kažem, nije zanemarljivo, iako je prolazno kako treba, ali nije zanemarljivo. Nažalost, najčešće se taj efekat pocenjuje, a precenjuje se ovaj efekat kao oni pronose glas o Srbima u svetu. Mislim, šija mi ga Đura, što kaže Rano. Ali, kažem, na primjer, taj efekat koji na severu Evrope ne postoji, ujedinjavanje na nacije, oni svi gore imaju na strahu od Rusije. Znači, njih strah od Rusije jedinjuje kao što nas, recimo, jedinjavao ljubav prema sportu. E sad, nešto mnogo gore što sam primetio. Samo da ti kažem, izvinja, mala upadica, ali bio sam igrao slučaj u Skandinaviji. Aha. I onako, ajde, imam, da kažem, neka saznanja o skandinavskim kulturama. Upoznao sam dosta Skandinavaca. Za njih može svašta se kaže, ali niko ne može se kaže da su glupi. A samo bi budale verovali u to da Rusija njih neko hoće da ugrozi. Znači, oni znaju da njih Rusija neće da ugrozi, oni su samo našli foru da se lakše prodaju gospodarima. Veruj mi, to je čista računica. Oni savršeno dobro znaju da Rusiji ne pada na pamet, da im otme išta. Pazi, sad ovo mnogo bitno što sam teo da kažem. Neko vrlo mudro, ali izuzetno mudro, prepredeno, uvlači pod kožu, pod nokte ovog naroda, izdaju i predaju kao mogućnost, što kaže ona jedan naš sportista, pre dva meseca su mu puna usta bila, predaja nije opcija, je li tako? Da. Šta je danas gospodin uradio? Ja ceo dan ne mogu da se smirim, da cela nacija odobrava jedan potez koji je dno dna. Vidi, ne bih ja rekao da je dno dna. Ima pravo da se i povuče, da ti kažem. Ali ono što bih se složio... Molim te, prvo to je dublo. I mogu je da izađe s jednom rukom da igra. Ne, ti kažem, ali ima što drugo. Znači, ono što se slažem, to je da se ne može povlačenje proglašavati herojstvom i junaštvom. A to da mu se podružu, može da se povuče, vidi, i ta igračica, njegova Nina, sa igračica iz Dubla, možda ima pravo i da mu zameri, možda i nema. To je na njima dvoje. Iskreno da budu, znači, zaista dešava se da čovjek, mislim, ne bih ulazio, i otiše tamo, igra je, možda mu je preteško bilo posle ovog poraza u singlu, znači, u redu. Ne kažem da je to dobro, ne kažem da to treba bude primjer drugima, ali za to je nešto čak i mogu da imam razumevanja. Stvarno ne bih rekao da je do dna. Ali je do dna kad neko to proglašava veličanstvenim. Kad neko kaže Đokoviću, no, otprilike, sad to još i više volim. Pa dobro, onda ga voli još više kad jednog dana bude ispao u prvom kolu. Ili kao što ne može da iš. Znači, mi ta logika je potpuno nastrana. Ali to nije samo naša logika. Ne znam da li pratiš šta se dešava u Americi oko Simon Biles, ove gimnastičarke. Da. Apsolutno svi mediji od nje prave heroja. Pritom, pazi, znači, eto, šta je olimpijski pokret? Izvinjam vas, sad ćemo ubrzo na Vicenča Zalibovskija. Znači, možda ćemo Zdravku uskoro prekidemo, na drugoj vezi me čeka prvak sveta bivši. Ali, znači, u Americi, znači, ova gimnastičarka koju su, naravno, Amerikanci, koji su sve Vučić da Vučiće, pa su nju proglasili za najveću gimnastičarku u istoriji, mnozno, možda ima one rezultate koje to mogu da potkrepe, ne znam, ne pratim gimnastiku, zaista. Ali ona je na prvom takmičenju na kojem nije mogla da koristi taj svoj lek. Znači, ona se inače leči od tih nekih mentalnih tegoba. Ima, valjda, suicidalne misli, ne sklone depresije ili stalije, i ona se... Pa vidi sad, ovako laički da čovjek... Pa dobro, možda neko ko ima takve misli i tegobe, možda ne bi ni trebalo se bavi vrhunskim sportom. Pod jedan.
Po dva. Znači, da vidimo mi šta se sve dešava u toj, u tom njenom leku, jer možda je ona baš zbog toga bila toliko uspešna i možda je to neka vrsta dopinga. Meni to tako deluje. Na prvom takmičenju na koje nije imala pravo, jer po japanskim zakonima očigledno niko nije vodio račun o tome da to proveri. Iz njenog tima, pa onda da su Amerikanci znali za to unapred, oni bi naterali Japance da, da ponište taj zakon, da ga izmene. Međutim, vjerojatno niko nije vodio račun o tome. I onda Japanci nisu imeli i došli su onako pedanti kakvi su, znači došli su sukob zakon sa njenim lekom. I naravno, lek ona nije mogla da koristi dok je u Japanu. I prvo takmičenje na kojem nije mogla da koristi taj lik, eno, obrukala se. A što se ona obrukala? Nego što je sad mediji proglašavaju herojem, američki mediji. Znači, potpuno nevjerovatno, potpuno sumanuto, preslikano, još i gore nego ovo, ovo stanje kod nas. Znači, eto na koga se mi ugledamo. Na jednu državu koja ni sama ne zna šta će sa sobom, na jednu javnost američku koja ni sama ne zna šta će sa sobom. Ljudi, ne prate ovdje, mi rusofili više znamo o Americi pa i o njenim slabostima koje su toliko očigledne, nego navodni amerikoljupci, koji u stvari nisu zaljubljeni u Ameriku, nego samo prepoznaju njoj gospodara kojim bi da služe. Eto, da budem iskren. Ovaj, završi, izvini, Zdravko, ima završnu reč, pa da pređemo na svetsko prvaka. Samo, ako mogu da kažem, ako sam još tu ili nisam... Gdje imaš završnu reč i prelazimo dalje. Samo, znači, vidim da zadnjih 10 godina nam se poraz kao stanje svesti polako uvlači pod kožu. I kada se poraz desi, evo ti si novinar, molim te, seti se, kad si video da se neko od igrača svim ekipama iznervirao, bacio peškirao pod, posvađao s nekim, ne, mi poraz sve mirnije i mirnije prihvatamo. E, znaš ko je, i svaka mu čast bila, ja sam se bio oduševetio, iako Saša Đorđević dok je bio selektor reprezentacije, na onom prvom svjetskom prvenstvu, sad će se desiti da je isključen bio protiv Španije. Da. Toliko je bio pobesno i od tada smo mi počeli da kidamo protivnike i na kraju smo stigli do finala. Znači, i on je svaku tog misla. Onda ko je još bio tako srčan? Poslednji možda Lothar Matthäus dok je bio trener Partizana. Lothar Matthäus, to znači da se tuče protiv Deše Dinamo igrača kad su na priprema potukli. Dinamo beše ili koji ili neki hrvatski klub na priprema kad su bili Partizani oni pa se potukli, no, pa on uletao da se bije. Znači, takvi treneri, evo, nažalost igrače možda i nemamo. Poslednji je bio Mata Mirković koji u Maksimiru se bije cijeli Maksimiru. A u isto vreme nema više ni novinara koji će reći sudija Pedersonu na šta ovo liči, nego će reći nikom ništa, razumeš? Ali nemoj, molim te da nam, da nam Milojko Pantić bude novinarski uzor, ako si njega citirao. Nemoj, molim te. Zdravko, pozdravljam te puno, idemo na svetskog prvaka koji me čeka na drugoj vezi. Sve najbolje, Zdravko, prijatno. A ja želim sada, znači, dobro večer svetskom prvaku. Vicente, da li se čujemo, Vicente? Dobro večer, čujemo se. Pa, ovo je vaša tema, Vicente, ne možete da izbrignete sada, kad ste već tako se nazvali. Da, to čekam. Pa, naravno, znači, ko je pozvan da priča o ovome, ako ne bivši prvak sveta u naj, da kažem, najkonkurentnijem sportu na svetu. Samo da se javim i da zamolim gledalaca na telefonskoj vezi, da sačekam da završim sa Vicentom Del Boskeom preko Vibra. Vicente, recite mi, podsjetite me, Vicente, odakle zovete? Iz Novog Sada. Iz Novog Sada. Recite mi, se vi slažete sa mojom ocenom da mi i nismo sportska nacija, a da u ovim okvirima to nije ni dobro. Iz razloga koje je rekao, ako ste slušali ovaj prethodni gledalac, nešto se prekide veza sa Vicentom. Sad neko dalje, neko drugi zove, ja ću zamoliti režu da, da se javimo to drugom gledalcu koji će onda sačekati... Aha, Vicente, jel se čujemo? Dobro, dok pozove režija Vicente Zaboski da ja se ispričam sa gledaocom ili gledateljkom koji je na vezi. Halo, da li se čujemo? Dobro veče. Čujemo se, dobro veče. Gledalac, dobro veče. Čini mi se da se prvi put čujemo, jel grešim ili ne? Ne, čujemo se možda drugi ili treći put. A, dobro. Nisam, teme mi nešto nisu bile, ne da kažem inspirativno, nego jednostavno više sam slušao drugi šta pričaju. Aha. Ne bih da dužim, mislim da neki previše pričaju, mislim da moj savjet je, ako može da se stavi, da stavite zare jedan sat tu, mislim da više od 5 minuta je
da je 5 minuta sasvim dovoljno da svi mogu da kažu ono... S jedne što... strane si upravo, s druge strane, ko sam ja drugima da pričam da mnogo pričaju? samo moj mali savjet, nisam ništa drugo mislio, tako da... Jasno. Kažite mi vi šta biste vi rekli, da li smo mi ili nismo sportska nacija i da li je uopšte dobro biti sportska nacija u ovakvim okolnostima i okvirima? Mi nismo baš neka sportska nacija, jer da jesmo stadioni i hale bi bili puni, to nama zjapi prazno već ko zna koliko dugo. Da li biti dobro sportska nacija, to sad je diskutabilno. Ja se slažem s ovim prethodnim slušalicom koji je rekao šta istočna Nemačka ima od celih onih medalja u, ne znam ja, u plivanju i u gimnastici, šta Kina ima od onih gimnastičarki koji, ne znam, osvajaju neke silne medalje i one Amerikanke. Oni Amerikanci u plivanju, oni po 200 medalja. To je ludilo. Ja sam živio u Americi, mislim, to oni prate, onaj NBC, to ludilo po ceo dan ide, oni broja one medalje u 150 nekih plivačkih disciplina. Mislim, te ljude niko ni ne zna. Ni onog Phelpsa, to se više niko ne seća osim nas, zato zbog Čavića, znači, tog čoveka se više niko ne bi seća. Iskreno sam iznenađen da ga u celom svetu pamte upravo po toj trci. Znači, ubedljivo po čemu je najpoznatiji Michael Phelps, to je njegova trka protiv Čavića. A naravno. Zbog te trke su, znači, i da je Čavić pobedio, verovatno se to nikog ne bi ni sećao. Mislim da je priznat za pobeda Čavić. Ali pošto mu nije nego mi ukradena, znači, ceo svet to pamti. E, izvinjam se, nastavite. Da, ništa. Tako da, to je ono štancovanje, klasično štancovanje medalja za te neke individualne sportove koje imaju, konkretno pričam za plivanje, koje ima, ne znam, jedan plivač pliva 50 kategorija. Te prsno, te slobodno, te leđno, te dubi, te ne znam ja šta radi, 50 metara, 20 metara, 150 metara, pola kilometra pliva, to je štancovanje medalja, mislim, ne znam kome to služi. Ja bi konkretno olimpijadu izbacio, bi sve sporte ostavio, samo bazične tipa atletika i to famozno plivanje. Ovo drugo, mislim, to je ludilo, mislim, to ubacuju sad sve i svašta, mislim, ono, neću dalje da na tu temu, tako da to, da li je sport... počeli smo to, da li je koristan i to, mislim da to što se priča za Đokovića da je on proneo slavu Srbije, našeg imena, to nema blage veze sa životom i dalje 90% sveta sigurno njega ne povezuje nešto mnogo sa Srbijom, oni koji znaju, znaju, oni koji ne znaju, to njihov ne interesuje. Relativno, kad bi ljudi znali koliko malo ljudi procentualno prati taj tenis, prati sportove mimo, košarka nije popularan sport, a da ne pričam tenis. To je među bogatašima, oni znaju, to je to. Možda ja grešim, ali to što ja vidim, ja mislim taj tenis... Pa ne grešite, da vam kažem, ne grešite. Ja bih čak rekao, ovo je fudbal koji je ubedljivo najpopularniji sport na svetu. A evo, na poslednjem svetskom prvenstvu Hrvatska je bila igrala u finalu, znači bila vice šampion sveta, važeći vice šampion, a ubeđen sam da prosječan ljubitelj fudbala, ne čak ni prosječan čovjek ili stanovnik kugle zemaljske, nego prosječan ljubitelj fudbala teško se Modrića da bi znao da nabroji još jedno ime iz te reprezentacije. Ako me verujete, ja koji relativno pratim fudbal zadnjih godina dosta manje, a ranije mnogo, ja ne mogu da se setim prošle pretprošle godine ko je igrao u finalu Lige šampiona. Pa, dobro. Ne mogu da se setim. A pogotovo sada da nešto mislite bolje o Hrvatskoj ili ne znam o nekoj državi, zašto kao da ne dolazi neki sportista koji vas je oduševio, možda to je... Znači, nije to, da nas neko ne seti pogrešno, nije to Đokovićev neuspeh što nije pronao slavu Srbije. Ne može da je pronese. Ne, samo... U tome što on to radi vrhunski, najbolje ikada, sve stoji, ali to nije dovoljno za pronašanje slave Srbije. Naravno, njemu se prepisuju zasluge koje on u suštini ne može da donese. Da, eto. Tako je, tako je. U vezi sa Hrvatskom na evropskom prvenstvu, a vezano za vaš uvodnik, samo bi podsjetio na jedan vaš izuzetan naslov za onu emisiju što je ranije što ste radili, kako se zove, spin njet, radit ću ja ponovo, trenutno je u pripremi, je dobro i? Znači, bilo je 2008. do 18. Ko navija za Hrvate, taj zaslužuje Vučića. Jeste, bilo tako nešto, da. To je živa istina, znači ja znam neke ljude koji su odande proterani i oni i dan danas idu na more tamo. Znači, ali oni ne idu u svoje rodno mesto, što bih ja razumeo.
Ne, to se ide Dubrovnik. Ne, ne, ovdje negde u neki luksuzan hotel i plati debele pare, da bom, da. To se ide Dubrovnik, Makarska. Časti ih još malo, znači, da. Tako, to se tako ide i ja ne mogu, puši se Ronhill, kupuju se hrvatski proizvodi. I eto, to mislim sad da ne bih duže pričao na tu stranu, kako, ako ja njima ne mogu da objasnim, kako onda nekom drugom, kako objasniti Milici Mandić, kako objasniti Đokoviću što se slikao sa onom što slavi Oluju, jednostavno ne znam kako objasniti, možda da se uvede u škole neko vaspitanje posebno. No, nema potrebe, znači u škole samo treba uvesti moje emisije, evo vi ste dokaz. Mislim, pa izvinite, molit ću lepo. Rešenje se nameće samo po sebi, znači nema razloga da tražimo dalje, sad izmišljamo burgije. Eto, vidite po sebi, znači. Završio bih, ne bih išao. Hvala vam puno, gledajte nas i dalje i pogotovo spinjetove kad krenu ponovo. Samo bih rekao zašto nam je sport ovdje jeste, zato što za Premier ligu dajemo 600 miliona, a za sve drugo nema. Ništa. Ima i toga. Hvala vam, Boga mi ste dobro rekli. Hvala vam puno, sve najbolje, doviđenje i prijetno, a ja sada želim dobro veče gledaocu preko Vibera, koga čak i vidim, ne samo da ga čujem, a da li vi mene čujete, dobro veče? Halo? Čujem vas. Samo izvinjam se da kažem gledalcu preko telefona, da zamolim telefonskog gledalca da nas sačeka dok završim preko Vibera. Pošto vas vidim, ne vidim ime, pa onda zamolit ću vas da se predstavite najpre. Aranđel Živanović. Aranđele, odakle zovete Aranđele? Iz Batajnice. Aha. Kažite Aranđele, da li vi mislite da smo mi sportska nacija ili nismo? Jesmo. Zbog čega to kažete? Definitivno je. I sve to je nešto što mi imamo. Aranđele, jel mogu... Sportisti nas najlepše i najbolje predstavljaju. Aranđele, jel mogu da vas zamolim da ukinete kameru, pošto izgleda da je jako vas loše čujem. Pretpostavljam da će lakše ići signal ukoliko je samo zvuk. Prekida, nisam vas čuo, nisam vas ništa razumeo. E, tako je, bravo. E, ponovite sada, nisam vas čuo malo pre uopšte. Ja sam ponosan na naše sportiste. Kad se oni takmite, ja sam naplatan svaki put kada odpobrimo 2015. kada smo kupili sve komplemento za vlade, futbalene, ja sam ali Aranđele, samo da kažem, to se svi slažemo. Jer naravno da je lepo kada sportisti pobeđuju i da je korisno kada se navijači iz Srbije, iz Republike Srpske, iz srpskog dela Crne Gore, kad se raduju njihovim uspesima, navijači poput vas, poput mene, to niko ne spori. Međutim, ono sa čim ja imam problem. Pa ne su, to ne treba... Znam da mi svi ovdje radi u Balkanu treba da budemo složni, da treba da budemo... Da treba da prestanemo da pričamo onome što je bilo pred 30 godina. To je prošlost. To je prošlost i to je treba da ponavim. Dosta više rata, ajde da se takmiti u sportovi, ajde da budemo normalni ideje. Evo onda, Aranđele, jedno sportsko pitanje za vas. Jer biste vi dopustili Hrvatima da imaju Nikolu Teslu na svojoj novčanici? Ne. Zbog čega? Ali oni su to ukrali. A zašto vi to ne biste dopustili? Pa zato što Nikola Tesla jeste rođen na toj teritoriji, ali on se izjasnio kao Srbin. A zašto ga... Na internet... Naravno. A zašto ga oni kradu? A kradu ga zato što verovatno nema i neko... Čoveka koga bi oni mogli stave na svoju...
I to se slažemo. A recite mi, Aranđele, da li ste vi složeni sa tim da sa ovim zakonom koji je Valentin Incko nametnuo u Bosni, da niko ne sme da izgovori da su u Srebrenici nije dogodio genocid. Jel se slagao si s tim zakonom? To je totalna glupost. Naravno da u Srebrenici je bio rat. Svi su pucali, svi su ubijali. Ali to da je jedna rica ubila nešto strašno. Aranđele, onda pošto slažemo, sad sam naveo dva primjera, dve važne društvene teme koje ne mogu niko da se reše sportom. Kad ste malo prekli da se okrenemo sportu i da zaboravimo na zadnjih 30 godina, pa ovo ne 30 godina, ovo se dešava sada. Znači, zbog toga ja sport stavljam i pokušavam u ovoj emisiji da stavim sport u kontekst društvenih i političkih događaja. Kao što su ova dva koja sam naveo. Jer upravo mislim da je mnogo važnije pitanje Nikole Tesle, odnosno njegovog nasljeđa i njegovog zaveštanja i kome pripada koje naciji, i pitanje, pogotovo pitanje, znači odnose prema ratovima 90-ih i naročito ratu u Bosni i Hercegovini. To je daleko važnije pitanje nego sportska pitanja. I zato mislim da sport ponekad previše odlači pažnju i čak i šteti rešavanjem ovih pitanja. Kažite. Na nekim drugim mestima. I to ne mogu da rešavaju oni koji su Kuško narod. Pa evo, ja pokušam da rešim, a nisam Kuško narod. Mada možda i Huškam. Ima i oni koji kažu da sam Huškač i šta ja znam sve ne. Ali dobro. Neka me oni i dalje kritikuju, ništa sporo. Aranđele, hvala vam u uključenju. Pozdravite Batenicu i držite se. Sve najbolje, Aranđele. Hvala. Doviđenje i prijetno, Aranđele. Nadam se da, ja poštovani gledalci, znači nisam siguran koliko se čuo ovaj razgovor, ali pretpostavljam da se dobro čuo. I evo imamo, čini mi se, poslednje uključenje za večeras. Ne čini mi se, nego i jeste. Halo, dobro večer, želim poslednjem uključenju za večeras. Halo. Halo. Dobro večer. S kim imam čast? Damjan ovdje. Damjan, jel tako, sa J? Da. Damjane, mislim da smo se, čuli smo se beš, tako? Jesmo, pa da, tako da ne. A, vi ste ljubitelj Zdravka Krivokapića, jel taj Damjan? Tako je. Damjan, da vidim šta ćete sada da kažete, kao što ste onda rezoluciju o Srebrenici bili, videli gdje je nije bilo, da vidim šta će sada vam se možda pričinija, možda i neće. Ajte, kažete prvo, da li mislite da smo mi sportska nacija? Pa, samo da te pitam pre nego što počnemo. Aj, smo da ti, zaboravio sam, dobro. Aj, možemo na ti, mislim, nema problema. Može, kaži. Jel ima problem tebi da mene pozoveš na ovaj broj? Znaš zašto? Jer sam sad na dopuni i ne znam koliko će mi trajati. Evo, nije mi problem nikakav. Na ovaj isti broj, tako, evo. Evo, odmah zovem, samo da vidim. Evo. Izgleda da niste dopunili kredit na vreme. Svi odlazni pozivi su vam trenutno onemogućeni. Pa, tek mi nemamo kredit ovdje. Provjerite Damjane, ako čuješ, ovaj broj ovdje nema kredit uopšte. To ćemo da regulišemo. Nismo ni znali. Nije se nikad do sad pojavila ova potreba. Znači, Damjan, ili probaj preko Vibera, kao Radovan kojem je sad onda prepuštam da... Izvinjam se, Damjanu, zaista sam eto želeo da se čujemo i da porazgovaramo, ali ne da nam se. A sada želim dobro večer Radovanu. Radovane, jel se čujemo, Radovane? Dobro večer, pozdrav iz Kumanova. Dobro večer za Kumanovo. Recite mi, Radovane, junačko Kumanovo, šta vi kažete, da li su Srbi sportska nacija ili nisu? Pa ja mislim da jesu, jel smo prvaci u tenisu, nisu? Pa nismo mi, nego je Novak Đoković. Što je zaista lep uspeh, u redu sve stoje, ali nije neki dokaz naše neke prirodne predispozicije za tenis, ako mene pitate. Ali dobro. Ali, je li imamo još nešto? Gde smo još uspešni kao, recimo, Đoković u tenisu? Pa, ipak u košarci smo nekad bili među prvima, znaš. Nekad smo bili, ali dugo već nismo. Nešto sa Kumanovom veza. Slaba, vidim da si tamo. Jel me čuti sada, Radovane? Radovane, sad se valjda ponovo čujemo, tako? Da.
U košarci, kažem, dugo već nismo. A nismo, moramo da se borimo, da treniramo, da... Da. Ali, eto kažem, kako onda možemo da budemo sportska nacija kad i nemamo neke uspehe? Sem Đokovića, mi ne znamo nakon, u čemu smo još prvaci? Svetski ili evropski? Kako, mala nacija, među vodećim u svetu, imamo dosta ono prvenstva na kojima smo se dokazali. Pa da, evo imamo primjer, imamo primjer još manje nacije, Hrvatske, koje ima još i veće uspehe. A pritom i ne vidim da to nešto koristi čim se evo otimaju Nikolu Teslu. Znači, ne vidim da im to nešto pomaže. Za Srpsko odemo Makedoniti je već otada. Pa evo, nije sve, znači, ostaje mi još Nikola Tesla. Ko znači još da nađu da otmu? Pa vidim, pričam sa Makedoniju, ovde su sve oteli, bukvalno. I neke srpske spomenike, sad i Vojvode prisvajaju i crkvu. Nije da. Samo Nikola Tesla, sve srpsko počinje da se otima polako, polako. Dobro. E, u to ime kažem, umjesto se bavimo time da branimo to što nam otimaju i da ne damo da nam otmu, mi se bavimo uspesima na sportskim poljima koji baš i nisu nešto previše bitni, ako ćemo iskreno. Zato ja dovodim u pitanje i pojam i značaj pojma srpska, sportska nacija. Pa, da smo sportska nacija, pa i jesmo, ali možemo da se dokažemo i u drugim oblastima, tipa i znanja, kako što se spomenuo Nikola Tesla, Mihajlo Pupin, Milutin Milanković, znaš, nije samo u sportu, ipak i u svemu smo dokazali da smo najbolji. Nekad smo bili skloni tome, nekad smo imali recimo i velike pisce, danas više nemamo, ili bar ja ne znam za njih. Da budem iskren, daleko od toga da sam stručnjak, na primjer, za književnu scenu, ali koliko stižem da pratim, ne vidim da mi imamo danas neke značajne svetske pisce. Ne svetski u smislu da osvajaju nagrade. Mislim da je to i država kriva, nije samo narod. Pa naravno da nije samo narod, ali opet i da je narod trpi tu državu. Nije kriv, ali jeste odgovoran u jednu ruku. Trpi tu državu i takvu državu. A slažem se, znači, mnogo toga tu šta ne valja, ali zato i kažem da ne bi trebalo da se uljuljkujemo pojmovima koji, em su sumnjivi, da li ih uopšte zaslužujemo, kao što je sportska nacija, em i da ih zaslužimo, znači ne vidim šta pa time dobijamo kad na mnogim drugim poljima gubimo katastrofalno. Ako mi dozvoli... Samo neću da nam daje titul kao najveća sportska nacija, oni su želi da nam nastoje kao genocidne nacije i ne znam već šta. Pa da li nešto... Moja teza je samo da mi previše se uljuljkujemo, bukvalno. Ovim doživljenjem sporta koji je prisutan kod nas u javnosti u poslednjih 10 do 15, na primjer, godina. 90-ih smo se tukli i borili i branili se od mnogo jačih neprijatelja i tada je i doživljaj sporta bio drugačiji. I tada je ono što kažem, reče malo predavnog gledalaca, kad Đorđević pogodio onu trojku protiv Hrvatske, pa znači dva dana se slavilo. I to je bio narod koji je nepune dve godine kasnije ratovo odbio da se povuče pred NATO. Tek tako, znači nismo se povukli bez borbe. Danas je to potpuno drugačije. Danas imamo narod koji se prečesto miri sa nekim stvarima koje su naprosto neprihvatljive, a koji se uljuljkuje vrlo sumnjivim zvanjem sportske nacije, iako niti imamo uporište za takvo hvalisanje, niti ne znam pa šta bi smo dobro podobili i da jesmo sportska nacija u ovakvim okolnostima. Jer ne znam šta imamo mi od toga što Tijana Mandić, Milica Mandić, u redu svaka je čast, neke žive i zdrava, možda je ovako ono, kao osoba krajnje korektna i sve što, ali ne znam šta mi kao nacija imamo od toga da od nje pravimo heroja, a ona se druži sa jednom ustašicom, s jednom srbomrzačkom, ne znam kako da ne zovem, znači spodobom iz što je najgore još iz Knina. E, Radovane, recite mi sad, da li me sad shvatite šta je moja dilema i da li se prepoznajete i vi u njoj? Jeste prepoznajem. Pa, isto je ovo za Pera Antić, isto je on igra tu u Srbiji, kao predstavlja se kao Makedonac, znaš. Znam. Iako je Srbin, ali znako, po imenu i prezimenu bih rekao da je Srbin. Da. Pero Antić, da. Onda sada ponovim pitanje, da li je uopšte dobro biti sportska nacija u ovakvim okvirima? Pa,
nije nešto reprezentativno, ali bolje išta nema ništa. Jer evo sad pokušavam sveti, znači, šta znači, šta je nekada značilo biti sportska nacija? Vladimir Jugović je u nekoliko klubova igrao sa Alenom Bokšićem, koji je tada bio hrvatski reprezentativac, Vladimir Jugović, naš reprezentativac u fudbalu, 90-ih. Igrali su sigurno u Juventusu i u Laciju zajedno, možda u još nekom klubu, slagaću vas sada. I bili su dobri prijatelji, ali nikada nisu to nikome nabijali na nos. Ja se ne sjećam da su oni u intervjuima uopšte govorili o tome. Znači, za razliku od toga, ja gledam evo sada Milica Mandić i ova Jelićka, za Boga, to je u epopeju preraslo. Sad je to one jedna druga i se zahvaljuju, grle se, ljube se, ovo ono. Znači, kako nikada nećemo moći da vidimo, evo, Vladimira Jugovića i Alena Bokšića, recimo, u takvim nekim izdanjima. Jedan i drugi, Vladimir Jugović, koliko ja znam, srpski rodoljub, Bokšić je hrvatski rodoljub, mada mislim da on ima neko delimično srpsko čak poreklo, ali nisam siguran. Ali evo, tad je bio, znači, vatreni rodoljub hrvatski i nikada jedan drugom nisu na taj način smeštali kako je ova Hrvatica smestila Milici Mandić. Evo, o tome pričam, znači, to je različit doživljaj sporta i stvarnosti i svega. E, se slažete tu sa mnom? Slažem se. Radovane, treba više vi da pričate nego ja. E, posle, lako je vama. A mene će posle u komentarima da nabeđuju da vam ne dam da dođete do reči. Razumete? Znači, molim vas sad progovorite više od dve, tri reči da ne bih ja ispao nekako vam ne da dođete do reči. Pa vidite, možda oni neki fair play guraju, to znaš. Kao neće da umešaju naciju, kao predstavljaju sebe. I guraju neki fair play. Pa dobro. Da budu prijatelji sa svima, da ne bude mržnju sportovima i to, gledaju taj neki fazon. Pa dobro, šta je ako ne mržnja kada neko kaže jedva čekam da idem na proslavu Oluje i da donesem ovu medalju na proslavu Oluje? Pa šta je to ako ne srbo mržnja? A vidi, oni su kao privatni ljudi kad su nekim svojim životima kad krenu da igraju kao fair play moju se. I da li biste se vi družili sa nekim koji jedva čeka da nosi medalju na proslavu Oluje? Nik. Mislim da ste dovoljno rekli. Hvala vam puno, Radovane. Hvala vam. Sve najbolje, doviđenje, prijatno. Pozdravite Kumanovo, junačko. Ovo je bilo, čini mi se, poslednje uključenje za večeras. Čini mi se, kažem, zato što je bilo nešto... da li je bilo neki propuštenih pozdrav? Nije, je bila neka poruka. Dobro, lepo se ispričali smo na kraju nešto mi je... čini mi se da je ovo Damjan. Ajde, Damjanu, da damo na brzinu. Damjane, ti si? Ja sam. Damjane, ajde brzo, znači, ne vredi, nisam ja znao, ovaj telefon nema uopšte kredita. Ajde, ja ću pričati, pazi dok imam kredita, pa... Ne, samo požuri, znači, pošto smo pre kraja emisije, znači imaš neko minuta, taman će valjda tvoj klub izdržati tvoj kredit. Ali probaj da me ne natraš da te prekidam, kaži. Da. Da li smo sportska nacija ili nismo? Ma ne, kakvi, nema to veze. Pazi, meni je to uvreda kad neko kaže da smo sportska nacija. Zašto? Pa zato što je sport, ono, zabava za mase i sad mislim ti identitet jednog naroda realno treba da budu nauka, kultura i umetnost, a ne neki sport samo. I sad mislim u tom smislu izjednačavati sport sa identitetom jedne nacije je meni besmisleno. O tome je dobro govorio jednom Duci Simonović kao 90-i neke kad je davao neki intervju za francusku televiziju, za francuski neki list, ne mogu sad sedim koji, i pitala ga novinarka jesu li Srbi košarkaška nacija. A on je nju pitao, a odgovorite vi meni kog sporta su Francuzi nacija, mislim. I ona je naravno začutala to, oni neće sebe na taj način srozavati kako mi sebe srozavamo kao sportska nacija. Ne vidim zašto bismo tako nešto govorili. Donekle bih se složio, Duci Simonović, neke stvari čovjek ne može da ne ceni. Neke stvari čovjek ne može da ne ceni kod njega, neke stvari ne može čovjek da bude zgrožen. Pa dobro, ja ne govorim o drugim. Ali naravno, ali dobro, što ta izjava recimo bila zanimljiva. Sad kad si pomenuo, jeste jako zanimljivo recimo da ovi liberali na zapadu, oni se groze kad neko kaže crnce da su recimo sportski nadareni, jer kaže šta ti njih svodiš samo na sportsku nadarenost. Znači ta logika tvoja prolazi u pravu si s te strane. Ali, s druge strane, ne mogu da se ne setim zaista opet tih 90-ih ili čak i ranih 2000-ih, kada mislim da su ti sportski uspesi imali i drugačiji prizvuk i mnogo drugačiji efekat. Iako se slažem da nije to neminovno bilo vezano za identitet nacije, dugoročno to je sve prolazno. Na primjer, neki atletista iz međuratnog perioda
za srpstvo nema takav značaj, na primjer, kao Tesla ili kao Pupin ili kao Nadežda Petrović ili kao Ivo Andrić ili Crnjanski ili, ne znam, Miloš Milojević, ono, najznačajniji srpski istoričar 19. veka, bilo ko, znači. Ne može se u tom smislu sa identitetom jednog naroda, jedne nacije, sport stavljati u istu ravan kao, na primjer, kultura, književnost, umetnost, nauka, prosvetiteljstvo i tako dalje. Tako da u tom smislu mene vređa kad neko kaže Srbi su sportska nacija. A što se samog sporta tiče, pazi, pa ja mislim realno ono da je sport sredstvo za pranje para danas. I meni je strašno što su Srbi nacija koja se ne buni protiv toga. Evo, pogledaj, ovo sad Telekom je, znači, 600 miliona evra za Premier ligu. Pa mislim, više su platili, znači, Premier ligu nego Nemačka i Austrija zajedno. Znači, Nemačka to plaća 25 miliona evra, a ovi su 100 miliona za jednu godinu, 6 godina, znači to je 600 miliona evra. I ovdje niko da postavi pitanje. Dobro, ne, ne ide, niko nije postavio pitanje, znači, mislim, postavljaju mnoge pitanje, nažalost nema odgovora, ali pitanje, ali mislim, potpuno je ludo, znači, to ne može niko da bude isplatio. To je ludo, ali to je ludost, to ne može niko da bude isplatio. Da se mi bavimo, na primjer, vazi ovo, da se mi bavimo, na primjer, da nam je problem zašto je Novak Đoković izgubio u polufinalu na olimpijskim igrama, ili time što je Milica Mandić osvojila zlato, a nebitno nam je što je, mislim, danas ili juče, ne mogu sad tačno sjetim koji dan, danas ili juče, možda čak danas, je Skupština u Loznici izglasala onu uredbu za otvaranje rudnika Jadarita u vlasništvu Rio Tinta, što će da uništi, mislim, prvo s ekonomske strane, pazi, oni prodaju srpska rudna bogatstva, srpska prirodna bogatstva strancima, a s druge strane oni će da unište Maču, Drinu, Podrinje, sve, pazi, Savu će da zagade, Drinu će da zagade, i sad to nama nije toliko bitno, jer ovi 600 miliona nije nam bitno, ali ćemo pričati, teško nam je, šta će biti sa srpskom nacijom sad što je Đoković izgubio u polufinalu. Stvarno, s jedne strane je razumljivo da takvi događaji privlače veliku pažnju javnosti. Ne mislim ja nužno da su to sad pa međusobno povezano da ako prati Đokovića ne može se bavi Rio Tintom ili pak šestom. Ali ovo ti je zabava za pučinu. Pa dobro, nije nužno zabava za pučinu i ne mora nužno da bude loša. Mislim, meni smeta kontekst u koji se sport stavlja. I Đorđevićeva trojka Hrvata je bila zabava za široke narodne mase, ali je Boga mi imala pozitivne efekte. Ništa ne bi nama bilo, 97. ništa nam ne bi bilo lično meni, ni bolje ni gore, da je Đorđević promašio tu trojku. Ali znam da sam skakao kao da sam ja osvojio ono svetsko prvenstvo, mislim, da, evropsko je bilo. Znači, pa ne zbog svega, znači, postoji kontekst u kojem je zabava za mase jako korisna stvar. Znači, i masa treba da bude zabavljena. Ja, mislim, ne volim taj elitistički pristup. Ne kažem da si ga nužno ti, ali, Bože moj, znači... Da je značila pobjeda nad Engleskom 86. posle Falklandskog rata, da. Ali ovdje, da bome. Ali ovo sad ovdje, pazi, ovo sad ovdje je drugi kontekst. E, pa to me pričam, znači, upravo si rekao kontekst, znači, da je bitan. Maradona je bio svestan da on igra za mnogo više od puke pobjede nad Englezima. Đorđević i cijela ta ekipa je znala da igra za mnogo više od puke pobjede nad Hrvatima. Na jednom ekipu. Kad što se Đokovića, na primjer, tiče. Meni je strašno ona slika kad sam vidio da se slika sa Kolindom Grabar-Kitarović. Pazi, ti se slikaš sa nekim, ajde, najsumno Hrvatica u redu. Ali ja ti kažem, ali tvoj politički ljubimac, ali ne mogu sad izdržati da ti ne kažem, ali izvini, znači, Đokovića ja mogu, ja ga nikad ne bih pravdao zbog toga, ali kad bi se rukovodio tvojom logikom kojom ti pravdaš Zdravka Krivokapića, istom to logikom mogu pravdati ja Đokovića. Zdravko Krivokapić je nešto drugo, nemam sad da počinjem opet tu raspravu. Pazi, na tvoj račun pričamo, možemo. Zdravko Krivokapić je politički vođa srpskog naroda u Crnoj Gori. A ne, nikako. Ne može politički vođa, ne može nikako politički vođa srpskog naroda da bude neko ko smenjuje ministre zbog toga što su rekli da su Srebrenici, nije dogodio genocid. A jel, nije on smenio ministra, on je, oni pokušavaju da stvore... Nije on smenio, ministra u vladi čiji je on predsednik. Ovo je genijalno. Onda se ni Đoković nije slikao s Kolindom. Pazi, on je odugovlačio tu
bilo više od 3 meseca. Onda i Đoković je skivirao Kolindu, pa ipak nekako ga uhvatio bezobrazni fotograf. Inače... Đoković nema vladu koju će mu neko oboriti i obaranje te vlade da šteti njegovom narodu. E, ne moraš ti meni da objašnjati, ja sam sveštan šta je Đokovićem prekršaj, ali sam sveštan i šta je Krivokapićem. Ti nažalost nisi. Ne, to nije. Ali, da ti kažem, koristimo u tvoje ime i za tvoje dobro da ne bi potrošio sav kredit, završavamo razgovor. Čućemo se ti, ja dao Bog još i neko sveće preko. Dobro, dobro, naravno, naravno. Odaberi jednom neku, neka tema bude ovo malo za Rio Tinto, daj malo i ovo. Da ti kažem, ja pominjaću ovako emisijama, ali ja nisam dovoljno upućen u to. Naravno da laički zgrožen sam time što je ta odluka prošla. Znači, zaprati grupu na Facebooku. Nemam, da ti kažem, ne mogu da pokrivam sve teme. Znači, unapred se izvinjam ljudima koji to možda očekuju od mene, ja ne stižem da pokrivam sve teme. Nije da bežimo od te teme. Kogod je po mene u mojim emisijama, ja ću dopustiti, znači, da kaže šta ima i ja ću se nadovezati s onim koliko znam. A da, Bog, može se i pojaviti prilika da... Ne mogu da obećam. Ne bežimo ja od te teme, može se desiti da uđem, da, vidim, malo u nju. Tražiš, pazi, ali, ne mogu, ali ne mogu da obećam. Eto, u ovom momentu, vidi, ja čak mislim, pazi, ja mislim da je ta tema u nekom, neću reći u potpunosti, ali u jednom delu važnije od Kosova. Zato što Kosovo, kad nam uzme, mi ga možemo vratiti. Ali ako ovi ekološki unište kompletnu Mačvu, Podrinje, Drinu, Savu, znači to ne možemo da obnovimo. Ne, katastrofalno to stoji, znači vidi, i Kosovo ako ga se odrekljamo, to je katastrofa. Znači, jedno je kad te poraze. Jedno je kad te poraze, pa te nateraju, pa ti prinuđen se da ustakneš pred jačiju. Nije to ni prvi ni poslednji put da ustaje. Ali kad ti izdaš, e, to je katastrofa. Isto tako, znači, kad ti dopustiš da ti zagađuju, da vome. Slažem se. Kao što veli 600 miliona evra veleizdaja. Znači, dakle, nima te pare. Kako će oni to da nadoknade? Mislim, Arena Sport, pazi, nema toliki broj gledalaca da može da nadoknadi toliki... Ma nema niko. Ma ne, ali apsolutno, ali nema niko. Strašno, to je užasno. Ne, ja sam načinu baš sa kolegama nekim, pričali smo... Znači, ma niko, znači, nemoguće 100 miliona dolara da se nadoknadi kroz marketing, znači, za jednu sezonu. Nemoguće. Nemoguće to, ali to je, mislim, ono, Srbija se pretvorila u južne rebelije. Znači, to bi trebalo oni, pošto ovi premier ligi ima koliko, 38 kola, je li tako? 38 kola, znači, to je koliko onda para, znači, oko 300.000, ne, 600 miliona, sa 38, sam se zbunio, znači, to je 15, 600, pa nema šanse, ne mogu se paziti, 100 miliona, nema vola, znači, sezonu, 6 sezona, to je 600 miliona. Ne, 100 miliona, nije, sad ću da izračunam. Znači, Nemačka po sezoni plaća nekih 24-25 miliona, mislim, mi smo tu ušili Nemačku i Austriju, to je ono, ja to kad sam video ne mogu da verujem, znači, prvo, ne mogu da verujem da su tako nešto izveli, a onda sam posle shvatio, nije ni čudo što su oni... 2 miliona, miliona i 600.000 evra treba da zarade po kolu jednom. Od reklama. Pa to je nemoguće. Ovo je užba, to je užba. Znači, 2 miliona i 600 hiljada evra, 700 hiljada evra, ne boli, treba da zarade, 2,7 miliona evra treba zarade po kolu, da bi bili na nuli. I to pazi, ovde se priča o nekom... To ne mislim, nemoguće. Jel neko stvarno veruje da su to Arenine pare? Da su to pare od Arenine zarade? Znači, ja sam ubeđen, pazi, ja nemam tu... Ne mogu sad, ono, da kažem, crno na bijelo imam dokaza. Svima je jasno da su to državne pare. Da su to nečije pare, niko ne bi dao. Znači, niko nije luda baca tolike stotine miliona na nešto što ne postoji teoretska šansa da se vrati kao Arenine. To su srpske narodne pare. Znam. Znači, 600 miliona srpskih narodnih para će biti dato za to sranje od Lige o premijer. Ne psujemo. Svatam emocije, samo ne psujemo. Dobro, to pip od premijer Lige. E, bip, bravo, to može da mogu doći. Slažem se, mada da ti kažem, kogod je to, zaista jeste veliki problem, ipak su Rio Tinto je daleko veći problem. Nažalost, ja kažem, nisam upućen, ne, Rio Tinto je tu si upravo, to može da ima katastrofalne posledice za pokolenje i pokolenja, možda da bude i trajno oštećen ekosistem. Ti stane u Loznici, prati ove naprednjačke odbornike iz Loznice, pratio ih i govorio ih kako vas nije sramota, postavljao pitanje. Onda su oni njemu tu nešto pretjeli, pa su zvali policiju, govorili zaštitite nas. Znači ti vidiš da to najmanje nivou lokalu, dakle i tu političari, elita određena, odvojena od naroda. Ali ono što je meni najstrašnije jeste kad ja vidim da se Srbi ne bune protiv toga. Znači, samo bi trebalo da ustanu u Loznici, u Mačvi, u Podrinju,
ceo srpski narod tamo da ustane da razbije to, shvateš, da ne dozvoli... Pa jesu, da ti gažem, ali da ti gažem. Nema ništa. Vidjela, buntovništvo se neguje. Ja je zato, između oslovog, koristim sad svoje pravo kao voditelja da ti ovde, što kažu, ubacim klip o točkove na kraju samog razgovora, ali zbog toga sam protiv bio toliko smene Leposavića. Ne samo zato što je ona štetna inače samo po sebi, nego i zbog toga što takvi potezi, mnogi drugi i pre Krivokapića i mnogi drugi i danas, ne znam jesu od Krivokapića, ali Boga mi Krivokapić, vode poteze koji direktno urušavaju buntovništvo. Direktno urušavaju. Ne, kako može. Ovdje je najstrašnije kad Krivokapić se porede sa Milom Đukanovićem, a on se ne može porediti. Dakle, to je nemoguće. Pa vidu, ti kažem, oni su kao prvo različite prirode ljudske ovako, ali izvini, Zdravko Krivokapić je dovoljno stvari već dopustio. Čekaj, stani, pa ne, sad si rekao nešto. Zdravko Krivokapić je na sahrani mitropolita Amfilohija. Je li bio? Ama bio je u skupštini kad su proglašavali. Pa čekaj, ja nisam bio na sahrani, niti bih išao na sahranu mitropolita Amfilohija. E znaš šta je sve mitropolita Amfilohija radio na Kosovo Metohiji? Ko je postavio, ko je smenjivo Artemija na Kosovo i Metohiji, ajde. Kad pričamo već o mitropolitu Amfilohiju. Ko je smenjivo Artemija zbog toga što Artemija nekdo da dočeka Bože Josefa Bajdena? Mnogo je više, pazi, mnogo je više tu ulogu odigrao Irina Bulović nego Amfilohije. Ali je Irina Amfilohije. Ne, Amfilohije... Ne mislim ja, i Artemija ima greške pre toga, znači mnogo je ljudi se ogrešilo o Kosovo i Metohiji, ali Boga mi se ogrešio i mitropolita Amfilohije. Pazi, s jedne strane, Zdravka Krivokapića, koji je bio na sahrani mitropolita Amfilohije, ispoštovao je veliku ličnost srpskog naroda, održao govor, a s druge strane imali smo lidere Demokratskog fronta koji su cijel tada dan bili sa Vučićem u njegovoj medijskoj kampanji. Damjane, kako stvarno možeš da izgovoriš tako? Znači, ti sad zaista misliš da je Demokratski front veći problem za Srbe od Crne Gore nego Zdravka Krivokapića? Pa kako? Pa nije Demokratski front ono... rezoluciju o Srebrenici. Ma daj, da mene, mojte. Pa nije... Pa čekaj, ti zaista ne vidiš povezanost. Čekaj, ti zaista ne vidiš povezanost. Između rezolucije Crne Gore i zakona koji nameće Incko. Ti zaista misliš da je crnogorskim onim tamo u Srbom mrcima pao na pamet samima od sebe. Ovaj, vidi, ali već kažem, ovaj zakon koji je doneo Incko, to jeste stvarno pritisak na Republiku Srpsku. Ma nema, nije. Pa po tebi nije. Gle, ali ovo što su oni doneli u Crnoj Gori, njima je glavni cilj da obore vladu, da bi je sprečili da ona Srbima iz Crne Gore koji žive u Srbiji da crnogorsko državljanstvo. A vidim, ona se izlomi sve. E, da ti kažem, Damjane, preteruješ mnogo puta već, kao što si izmislio onu rezoluciju koju je doneta u... Pa nisi se, ali nisi se ispravio, pa džaba. Nisi si ispravio. No ispravio sam sve što si rekao, sledeće, jeste, izdao sam se zbunio. I to je kada sam ja pomenuo. Baš ti ispravljanje. Znaš, ti ćeš tako se ispravljaš i za Zdravka Krivokapića na dana. Ali ne vidim da si ko, znači, niti se bore za pošten popis, sve jedino vidim se, izvini, za ovo Srbi u Crnoj Gori nisu glasali. Nemoj samo da pobeđuje da su glasili za ovo. Da su znali da će onda smenjuje Leposavić i drugog ministra zbog izjave o Srebrenici i da će da gleda mirno kako se donosi i da može čak i da pozivi učestvuju u donošenju rezolucije o Srebrenici. Pa izvini oni da za to nisu glasili sigurno. Dobro. A samo ovo da ti kažem, vidi, kad kažeš Srbi u Crnoj Gori, kaže, ja imam dosta poznanika u Crnoj Gori, imam i familije, rodbine u Crnoj Gori. Ja sam njih pitao ovako kako se njima sad čini vlada Zdravka Krivokapića, kako oni gledaju na to. I oni su rekli da su zadovoljni. Oni su meni rekli, pazi, oni žive, znači ima ih bukvalno... I sad zbog toga što se tebi neki tvoj poznanik si rekli, mi treba da budu zbog toga i zato što je Zdravko Krivokapić bio na sahrani Amfilohija, mi treba budemo presrećni, a u redu, ajde onda tako nek bude to merilo. Ja sam ih pitao zašto ste zadovoljni. I oni su rekli da Zdravkova vlada u svakodnevnom životu ne stvara antisrpsku atmosferu kako je stvarala Milova vlada. Rekli su, osjetilo se veliko olakšanje u svakodnevnom životu. A druga stvar jeste to što je uklonio sporne odredbe i zakona o slobodi veroispovesti i pravno gledano potvrdio imovinu slobodu i pravnu sigurnost Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori i Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi. Damjane, ne, vidi ovako, znači, ne možeš tako da pričam, ne gledaj, znači, sad ću namjerno pričam preko tebe, pošto ne možeš tako da držiš baš govore u nedelju. Evo da ti kažem nešto, kao prvo, znači, nije ni Milo Đukanović udario na crkvu, nego je udario tek 2019. Do tada nije. Znači, 2018. nije on udirao crkvu, pod jedan. Pod dva,
izvini, ali niko ni ne kaže, ja bar ne znam nikog normalno ko će kaže da je on jednak ili gore od Đukanovićevog režima. Mada i Đukanović je mrežao polako, i Đukanović je mrežao imao razne faze. Znači, nije li ono je bio srbomrzački? Izvini, nije li ono je bio srbomrzački? 90-ih je bio i tekako prosrpski. Kako? 3/4 jeste. O, znači, početku 90-ih je bio i tekako prosrpski, a posle već krenuo ka srbomržnji i od već negde bombardovanja NATO kreće u otvorenu srbomržnju. To se naravno svi slažemo, znamo, gledamo, ali reci mi, da li je iko iz DPS-a uhapšen, procesuiran, pokrenut postupak? Da je svakodnevica nešto lakša, jeste, da ti kažem nešto samo. I mnogo je bilo lakša svakodnevica posle 5. oktobra nama ovde, nego pre 5. oktobra. Ne, da, to ne, nikako nije isto. Ma nemoj, znači, čekaj, pa čekaj, zar nije svakodnevica, sad si malo pre pričao, ne, sad menjiš kriterijum. Znači, svakodnevica mora, ti postavljaš svakodnevicu kao merilo, glavno. Ja ne. Gledaj, Zdravko je financijski čak uspešniji od dosta i od DPS-a. Ali previše već pričamo o Zdravku, ja sam teo malo te pecam, ti ne možeš da izdržiš čak ni peckanje na temu Zdravka Krivokapića, kao da to on plaća, ako te plaća, nemoj se te ono plaća, ali ako te plaća, recimo da nemaš kredita. I recimo, Zdravković mi potrošio sad kredit, znači, kogod te plaća, ako te plaća, recimo da nemaš kredit za telefon. Ne, ne možeš, sad si izgubio pravo. Ćao, doviđenja, čujemo se ti sledeći put, završava emisiju. Ne možeš, više pričati o Zdravku Krivokapiću. Da ste onda pričaš o Maradoni ili Đoković, možda bi mogao o Zdravku Krivokapiću, ne možeš, sledeći put neki. Ajde, živ bio. Doviđenje, prijatno, zdravo da mene, čao. E, to je bio Damjan za kraj, Damjan Krivokapić, ne znam kako sam prezivao, sad ću ga zovem Damjan Krivokapić. Od sada. Jedan od češći koji se javlja u ovoj emisiju, da skinem ove slušalice, ne bi se to baš dalo zaključiti na osnovu poslednjih nekoliko minuta, ali tema ove emisije je bilo da li su Srbi sportska nacija ili nisu. Na kraju je to malo sam se raspravljao sa Damjanom Krivokapićem, ali bože moj, sve to je negde i, sve su negde i povezane teme. I drago mi je, mislim da je dosta, ovo je jedna od onih emisija kojom sam, evo, ako dopustite na kraju da se ja kao voditelj iznesim zadovoljniji nego inače. Mislim, ima emisija kojima nijednom nisam bio nezadovoljan, tačnije našim ovim razgovorima, a neki put sam baš i prezadovoljan. Ovo je jedna od emisija gde sam prezadovoljan. Mislim da je dosta i zanimljivih i uvida i zaključaka i mišljenja izneto. Dragocenih, opet kažem, pokazali su se i naši gledalci koji su sigurno reprezentativni u smislu širokih narodnih masa, da su često sadržajniji, smisleniji, razumniji od onih koji važe za elitu i koji dominiraju mainstream, takozvanim medijima glavnog toka. To opravdava, dao Bog, i svrhu ovih emisija i postavljenih tema, za razliku od sporta koji, bojim se da sve manje ima svrhe ili čak možda prerasta u neku suprotnost i štetnost. Nisam protiv sporta, da kažem sam na kraju emisije. Sportu kao pojmu dugujem dosta i u smislu karijere, ja sam rekao da sam radio kao sportski novinar, pa sam samim tim bio eto i deo te mašinerije. Probao sam, čak i imao sam eto i tu priliku da se bunim, na primjer, protiv Jadranske lige, da bude možda i najglasniji ili jedan od najglasnijih protivnika Jadranske lige, i to je prilika koju mi je dao sport. I ne bih ja to ni mogao toliko dugo koliko sam se bunio, da nisam je opet imao i podršku navijača publike, jednog dela navijača i jednog dela publike i čitalačke publike koja je pratila to što radim i pišem, i ja i moje kolege koje su se zajedno sa mnom bunile protiv Jadranske lige. Tako da imam mnogo i lepih i zanimljivih i sadržanih uspomena iz sportskog novinarstva. Znači, ne mogu, i ranije sam pratio sport i dalje pratim, izuzetno kada na nekom takmičenju učestvuje teroristička nezakonita država Kosova. U tom smislu, kažem, pratim jedan sport, zaista nisam antisportski tip, ali bojim se da treba malo da se zamislimo nad preterivanjem koje uglavnom nije dobro, a pogotovo nije dobro kada je na ovu stranu, kada se herojima i uzorima i idolima proglašavaju ljudi koji ili to ne zaslužuju, ili ni ne mogu da zasluže, ili se čak od njih očekuje, ili im se pripisuje nešto što i ne mogu da, što je van njihovih moći. To je poruka koju sam htio da pokažem, da pošaljem danas. Mislim da mi je dobar deo
razgovora sa gledalcima u tome i pomogao. I na tome se zahvaljujem i gledalcima koji su učestvovali u ovoj emisiji i vama koji ste gledali ovo i koji ćete gledati naknadno. Ovo je bila emisija Da vas čujem. Moje ime je Miodrag Zarković, ovo je kanal Helmcast. Doviđenja i prijatno. Vidimo se sledeće subote.